Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Hasan Dudić, legenda narodne muzike, kantautor i bokser. Hasane, dobro nam došao. Bolje vas našao. Evo, ti si jedan od ljudi koji su upoznavali čoveka koji je posle tebe, ajde da kažemo, isto obeležio jedno vreme u našoj narodnoj muzici, koji nas je nedavno napustio, čovek koji ti bio kao brat, pitanju je Jay, i eto, možemo sve to možda da opišemo i tvojom pesmom, Tužna je nedelja i datum ovaj. Da li je to tako? Pa, baš ta nedelja uvek ima svoju neku priču. Jay-a sam upoznao još kada je bio klinac. Ja sam stariji od njega oko 6 godina, ja mislim. A on je 64. čini mi se. 7 godina, da. A ja sam počeo još 7 godina pre da pevam nego što treba. Ja sam počeo u 13 godina. 12 puni 13. 70. godine. 1. maja. O Jay-u mogu sve najbolje da kažem. I bio mi je jedan od najdražih prijatelja. Mada smo, ja sam i on, svako smo mi išli svojim putem, a i kad je počinio karijeru, znao sam ga i pre pevanja, kad je radio kao dečkić, kad je išao kao... U stvari, ja i on imamo iste životne pute. Isto sam i ja sa ljudima iz kraja išao i aman identično. Kod mene su, ja sam odgajan u Šabačkoj Mahali, gde su bili ljudi trangaroši, koji su išli po vašarima, kirbajima. Tu su bili grosisti, ruletom, sinijom, tri keca, šibice. I ja sam s njima radio, kao dete, od 7. godine. Mislim, tako i Jay. Na Dorčulu s tim starijim. I on je isto bio njihov ljubimac kao i ja mojima u Šapcu. Tako da nas, Bože, kako se kaže, i iste pute smo imali i identično smo se snalazili i mogu slobodno da kažem da smo imali uspeha i kao deca kod tih ljudi. I voleli su nas ti ljudi i podržali kad smo počeli sa karijerom. Karijerama muzičke. A kako ste se vi upoznali? Pa upoznao sam njegov brat Isa Lera, on mi je bio dobar drug. Znali smo da se zapijemo, pa sam ispavao jednom prilikom kod njega kući kao drugari. Zajedno smo zagnjeli, negde smo po splavojima, pa smo bili s nekim devojkama i onda u onom prezoru, ajmo kod mene tamo, i tako, to je davno bilo ono krosečanje, a onda bio isto Sulja, naš pokojni drug, koji je bio i na jezeru, tamo ja sam pevao, pa je on bio u obezbeđenju i tako smo se družili, isto društvo smo imali, tako da i sad na kraju svega, moje Miki pratio Jay-a jedno vreme i on je isto Miki-a voleo i kaže, Miki, meni tata, ti i Jay ste identični. Isto, kaže vi, ono vaše, kao starinsko, pa nije sine, tako je pre bilo, neko, tako smo mi živeli, tako poštovanje imamo. Kaže, i on mi stalno, on je si gladan, a Miki ga zvao Strikane, znaš, jer smo mi se poštovali kao braća i voleli. I on kaže, Strikano, jesi gledan, ajde prvo da jedeš, i on brinuo o njemu, imao je iste manire kao i ja. I on na kraju života, on me zvao par puta, u stvari bio moj onaj stari broj, telefon što sam izgubio,
on je na taj broj me zvao. I međutim, okrene Mikija i Miki mu da broj. I on mi kaže, dobio sam Mikija, znaš, ovaj, Strikanovo, a u međuvremenu posle toga okrenuo i Zlatu, onda zaboravio se, znaš. I Zlata mu kaže, evo ti, on je pevao na telefonu, tamo, znaš, ovaj, to je već na 5 dana, 10 pred smrt. I on meni kaže, treba mi, jer sam ja predsednik Centra za ljudska prava i manjine, a i on je, svi muzičari moj, meni bliži su kao u upravnom odboru i, pod, i članovi ovaj, mog centra. I kaže, ja sam tvoj zamenik, da mi daš ono, da mi napišeš, da me podržiš, da dobije ovaj, nacionalnu penziju. Kako da ne, koliko smo pevali koncerata, išao je Sanova i sve to. I ja mu, ja ovaj, to zadnji ono, par dana me zove par puta, nemoj da zaboraviš, kako da zaboravim. I ja ovaj memorandum otkuca sekretarica, sve živo, ja overim i sad se, ja pišem, imam lep rukopis. Kaže on, ali pišeš ko da si završio neke škole, majko, mila, da razumeš. I tako smo pričali i onda opet, i odem ja u hotel Slaviju da mu odnesem i u koverat. Ne mogu da dođem i ja pošaljem ovaj taksi. I ja sad krenuo na ručak u restoran ovaj Kesten. I pred samim pa on zove, slušaj, dobio se, ali znaš, i onda u priču, jedno, Boga mi, sat i posmo, sat sigurno pričam, najmanje. I, ovaj, i vrlo ljubazna bila ova žena što je s njim živela, i bila njegova Marija mala. Kaže, mora da čuješ kako peva moja Marija. Mala peva, neke živa i zdrava, ko šećer. Super peva. Ja se oduševio. I sad ja pogledam na sat, ono radi do 7. Da, da. I ono, imao sam jedno 4, pola sata. Reko, brate, reko, mora da uđem i obećam. Kaže, ima li šta da radimo? Reko, a on je bio u Mostaru na pre jedno 2 nedelje od toga, 3. On, Jacko i Mina Kostić i ovaj Rule. I rekao, imam u Bijeljini, pošto ja i u Bijeljini živim ovaj, s vremena na vreme, tamo majka mi odatle i tamo isto imam ovaj, predstavništvo Centra za ljudska prava i tako. I ovaj, idem s tobom svuda, računaj na mene. Rekao, svuda ćeš ići, kunem ti se. I eto, Bog ne dade. Imali smo i do duše ova korona i o sve, ali imali smo ovaj, ja sam ja pregovarao i ovaj, sa menadžerom tamo, mojim Srđanom Jeftićem koji radi celu Bosnu i, ovaj, i ovo naše okruženje. I ne dade se. Nije prošlo 5-6 dana, on je umro. Ja otvaram prozore i komšija moj, zemljak neki tamo iza Šapca, što više mene stanuje, kaže, si čuo šta je bilo ovaj tvoj? Kaže, umro. Ko bre, ko umro? Pa kaže, Džej, kako je on meni rekao, evo te ja, kad sam otvorio prozor, ono što se izvlači, ja glavom, zamalo da mi probije oko glavom, izgubio sam se bio, samo sam se zaneo, šta pričaš, kaže, jesi, ja sam počeo da urličem, jedva sam se smirio, došao mi ovaj, taj komšija, smiri me, popijem tabletu za smirenje, dođe mi Nataša, dođe mi prijatelji, jedva sam se smirio. I Boga mi mnogo sam voleo tog čoveka, mog tog pravog druga, koji je imao dušu kao more. Ovaj, posle njega, ja sam najviše normalno voleo mog brata Šabana Šaulića, koji me odgajio i koji mi je idol bio i ostoji. Ja, kako je on poginuo, ja nisam više Hasan. Ja sam pukao kao lubenica, kako bi rekao, pola me nema. I osjećam ja i psihički i mentalno, i, jer sam ja imao i preživio sam i srčani udar i moždani. I ja kad pričam, ja osjećam neki puta, jer ja imam zdravstvenog problema sa visokim pritiskom. Ja čim pričam ovaj, i vidim, sam osetim da nepovezano pričam. Kad se nerviram ili nasikiram ili kad sam uzbuđen, ovaj, tako da, ovaj, šta da kažem, to me dotuklo.
smrt brata i to će me do kraja života. Znači, 50% ja nisam više onaj Hasan. Iskreno rečeno. Nema šta da se poliramo, to je život. Ali ja moram da živim zbog moje dece, zbog mojih unuka. I svake nedelje ja idem na grob mom bratu ili jako daleko stanujem. Baš daleko stanujem. Meni pre bi došao iz Šapca nego sa Novog Beograda gde sam ja. Ali kad odem na groblje, ja se sad i Džeje, bio sam neki dan i Šabanu i Džeju, jeste bilo hladno. Ja mislim, meni niko nije javio kada je 40 dana. I ja sam, ja mislim da je 15. bio. Da li sam dan pre nije otišao? Ja mislim da sam dan pre ili na sami dan. To ne znam. U stvari, ja i Nataša smo bili i sveće smo odneli, cveće, belo, kao i burazeru, tako i njemu. I on je meni ko brat bio. Tako sad, jedino što me teši, ako je to uteh, što je su blizu oba dvojica. Pa kad dođe mi bratu i on je tu da obiđem, razumeš, bilo bi sada je nekom drugom groblju, to bi bilo malo nezgodno za mene. Ali eto, ostalo je da, malo te ne ostao sam samo ja od tog društva. Nije to, šta imam ja 63 godine, a šta sam proveo 50 godina, 55 godina sam proveo u muci i u problemima i u svemu. Jer sad kad treba da živimo, te korona, te ratovi, te pre toga ratovi, te sve, ali to je život, ali ovaj život ništa ne vredi. Tvoj deda je stradao u Drugom svetskom ratu, eto vaš... Streljan je, kao komunista, on je Vera Blagojević. Vera Blagojević, narodni heroj, ona je bila jedno žensko u tom njihovom komunističkom društvu. I vi ste odrasli, eto, to si već pomenuo, odrasli se u kući Šabana Šaulića, odnosno kod tetke si odrastao, zajedno sa njim, on je stariji... 6 godina. Tebe, da. Tvoj prvi posao je bio da pečeš ćevape, je li tako bilo? Ba da, ja sam kod tetke živeo, na primer, neke ja sam čitao u nekim novinama, kada je brat nastradao, kao oni, mala kućica, ono, pa svi su imali, to nije bila mala kuća, bila 6 odelenja. Kolika je dužina, 15 metara sa 5, ovaj kuća bila. Moja je tetka bila partizanka. I moj teča, oni su bili jedna od viđenijih, ne jedna od viđenijih, jedna najviđenija porodica u ulici. Bili su buržuji za to vreme. Moja tetka, ja sam uz nju išao stalno, ona je mene mnogo volela. Ja sam radio u kući, da sam hteo. To je kakvi miljeni bio. Ja sam rođen tu, u krevetu Šabanom i Šabanom, kakvi on mene svuda vodio. Kakvi, to samo uz njega sam bio kao šipka uz bubanj, kako ono kaže. I tetka, idemo, ona se obuče, bila prava dama, lepotica, žena, dama rođena. Partizanka, ali je bila oštra, bila je, sačuje, svi su je voleli. Ona je bila kao šerif u ulici. Svu sirotinju je gledala. Da neko nema u kući da jede, kakvi ona to odmah nosi, daje, ma to, da, danas, evo, 20 godina, ja mislim da ima kako je umrla, o njoj se pričaju priče. To je humana žena bila i pevala je, imala je glas, kad ona zine, ona i Keva moja je pevala nenormalno. To brat je nekoliko puta rekao, ja mislim jednom prilikom i na televiziji za moju majku. Ona je gajla, jer tetka je, kad je se udala u Šabac, ona je došla i povukla je sestru da je čuva decu. Sarajku, sestra moja Sarajka, ona je, hvala Bogu, živa. Ima 74 godine sad. I Saru i Šabana je majka čuvala. I moj otac pokojni. I onda sam se ja rodio i oni su normalno bili veći. I oni su mene čuvali. I tako da ja mogu da kažem s ponosom. Ja sam kod tetke imao tičiju meta. Ona je bila, ja s njom kad idem u prodavnicu, ona nije kupovala. Znate, on preš, najderiš, najderke imala svoje. Ona kupi celu onu, onaj... Celu rolnu. Rolnu, onu celu. Ma kakvi, ona je,
Ma nema, ali imali su svoju radnju dečjih igračaka. I išli smo, na primjer, kad su Vašari, Kirba imala svoje radnike, ona i Telča, on je radio sa sportskim igrama, i to kad krenemo, to je karavan, tu je pesmu napravio Šaban, ono, u zadnjem vagonu, ono, La Piconera. Toga se setio, tad smo ja i on, u stvari on i ja, ja sam bio mali, ja uz njega, kad je on, kad tetka peva, pa on je to sve zapamtio i tako je napravio tu pesmu. Išli smo vozom, pa znam, u Somboru smo isto i bili jedno vreme, živjeli kod stanice autobuske. Za 1. maj sećam se ja, pa ja sam to jednom pričao negde, pa bacali one, znaš, ove rakete, one, znaš, ja trčao gde će da padne i odem, vražio mater tamo negde i izgubim se. I onda sam jedva došao kući, zamolio neke ljude da mi pokažu i onda sam se setio kad su me dolazili. Tetka prestravila se gde sam izgubio se, mi su mali. A kako je počelo to, taj prvi posao i to što si radio? To si pomagao ili... A pazi, od Šabanove tetkine kuće, ima jedno 5 kuća i tu je živeo od mog oca stric. Čuveni Zane, Zančo Dudić. On je bio mesar i kafeđija. I njegova žena, ona je bila familija Eganovića, u to vreme jedni od bogatijih u ulici. I strina Ana je mene volela mnogo. A imali su mesaru, svoju kasapnicu. I deda imao puno ovaca i krava, konja. I svi mi iz familije, deca smo... išli da čuvamo tamo gde Šabački Vašar, tamo se terala stoka i tamo ispaša bila. Ali deda je voleo da ja idem sa njim. Valjda je njemu brat bio, zvao se Asan. Jer to su sve mešani brakovi. Valjda Srbi i oženili muslimanke. Razumeš? I sad ne znam, ja, nažalost, voleo bi da saznam neku, počeo sam, ali tako je vreme bilo da ja od nikoga, nešto mi je baba rekla, i ja sam rano otišao od kuće, kasno sam, tetka mi je trebala da mi ispriča šta, kako, ali eto, to je nažalost, i kažem sa tim dedom sam, uvek sa njim ja išao, njega on pušio na lulu. Znaš šta, koga je ličio on? Ono jagodinsko pivo. Onaj deda. Eto, kao isto takav. Ja kad vidim to jagodinsko, ja setim odmah. I umro je deda tamo negde 65. godine, tako. To je bila žalost velika. Isto je, izdržavali su mnogo. A strina je posle toga, tako, dobro sam ja i pogodio, 64. 5. možda i 6. Ne znam, ne mogu, jem ga dete sam. I strina je mene volela, je znala da me deda voleo puno, babo smo ga zvali. Baba Zanča, on mene, Asane, znaš, imao glas. I ona mene, odi vamo sinju, ja sam uz nju, pomagao je ujutru meso, ona zamesi, junetinu i ovčetinu pomešamo. I to mešaj, znaš, i da mi uveče napravimo čevape tamo negde, toliko 8-9 ujutro ona to napravi, da odstoji jedno 8 do 10, 12 sati, koliko već. I onda za čevapi, ona me naučila sve da radi i ona mi postavi tamo, voliki je bio onaj roštilj, to cela ulica tu, to ekstra čevapi bili, voliki, mali, ali pravo meso. I ja sam to radio, imao sam jednu sjelicu, a voleo sam kad se ugasi svetlo, kad prodajem čevape. I to je bila turska kaldrma, znaš, dođu deca, onaj 10 čevapa, onaj 15, onaj 20, neko 30. Ali deca ko deca, naruče, znaš, i onda uz put pojedu 2-3, i ja im drpim 1-2 komada, kad dođu kući frka, razumeš? I onda dođu... Kažeš, pa vi ste... I onda kad dođu žene... strini, kaže dao manje čevapa, znaš, kaže ona, gde ti je to dijete, znaš, ona, dođe, jesi jeo uz put, kaže, jesam,
Udri ga. Da. Spasla me sto puta. Znači, i onda ja sam, nije me provalila nikad da me, ubila bi me. Bila je oštra, ali me volela i naučio sam te ćevape i radio sam, Boga mi, dosta, dosta sam, jednom godinu, sigurno dve godine sam učio zanat i tako. I onda sam krenuo sa ovim, iz ulice, sa, tako. Borba za... Kako je bilo na ulici? Kako je to bila džungla? Pa ne, onda je bilo lepo vreme. Baš ono, fino. Ljudi su imali, imala je neka, sirotinja je bila, ali imala je duš. Imalo je, to ne može da se ovoj deci kaže. To je se znalo, pa neko drugarstvo, neka lepota života je bila. Leba, masti, aleve, paprike, i to je i luka malo staviš. Slađe je bilo nego pečenje. Tako smo svi odhranjeni. Komad leba i... Ali ja sam imao tu sreću da me vole svi ti mangupi iz grada. Pa sam se družio sa svima njima. Tako da... Su te naučili neke fore? Kako ne, pa ja sam bio doktor. Sam naučio sve što je trebalo da se nauči. Samo što ja... Ja sam imao mnogo poštenog oca. Čovjek koji je šabac, čitav, svi i dan danas ga pamte. Bio najbolji... Bio strog otac. Jeste. On je bio jedan od najboljih obučara u Šapcu. On je otvorio fabriku Cale, jedan od osnivača. Tako da, ja sam, kad je tata otišao, ja sam ja celo vreme bio kod tetke, na relaciji ponekad spavam kući, malo kod babe, tatine, majke, kod tetke, već kad sam počeo da lutam, nisam smeo tetke, nisam smeo tamo. Onda kod babe, ja sam moje tatine, majke, uvek od nje dolazio ili tamo kući, Čale, kad je otišao u inostranstvo, 68. godine, u Minhen, kao obučar preko biroa, ja sam bio pod staklenim zvonom. Kad je on otišao, ja sam svuda sve sad najopasniji u to vreme. Sa njima se družio i onda sam bežao da me Šaban ne vidi, krio se i tako. Je li bilo i Šane i Šivicare? Ma dobro, znaš šta, pa bilo je, kako ne. Sećam se, jedan moj drugi komšija, zajedno smo iza Šabanove kuće, neki Ajdo, Majina smo ga zvali, on je bio mnogo sposoban, radio tri karte, izgubi, i sad smo na kamičku, bila je kamičak, teče, tu mi je kuća, 50 metara moja, i mi, on i ja, bacamo šibicu, u stvari on, a ja kao klinac tu sam i nalazim ko će da folira. I ide deda sa onim džakom i kantarom i prodo, šta je prodo, krave, otku, znam, stoku neku, i on hoće da igra. Rekao, nemoj deda, dobit ćeš. Ja kao, šta ćeš ti meni? Rekao, nemoj dobit, neke fore, znaš, ono. I on se zalepi, deda vidim i znam ja to, normalno nam prostaka dobije, znaš. I rke, krke, nauče, uzmemo mu sve pare. Sve. Sve pare. Znači, deda se primio, što bi rekli klinici. Da, jao, i izgubi on sve pare. E sad, Alajdo, ja ne znamo da plivamo. I sad, kako bežimo s leve strane, ovde je bila na čošku samoposluga i danas dan je. I ono voda ima, i sad kako ide do ulivanja Kamička i Save, moramo izaći do starog mosta. I mi bežimo, a meni tetka je stanovala na pecari u Klenku. I sad ja ajdu za ruku, jer on je bio malo rođen nogama, ono, iksi, ono, malo su, malo deformisan. I za ruku, a brž bio košilo. I mi bežimo, maturista, oni, znaš, i sad ja vidim gde možemo da ukroz vodu pređemo na drugu stranu. Ja za ruku njega i na baš na jedno, i uđemo do ovde voda. I mi pređemo, seljak trči s
leve strane. I mi trčimo u našu, ono livada, ono bilo sve ravno. I on trče, kad nije imao gde, on, stanite, ubiću se. Ajde, vi će, ubi se, šta čekaš? Da vidi cirkus bio. I onda smo se sklonili dva dana kod tetke moje. I ovaj, normalno meni dao neki deo, to je bio mangup, znaš, bio opasan, ovaj, drugar. Ali mladi umr od alkohola, a svi su ga volili, bio legenda, mahale šabačke. Da. Je bilo tuča? Pa bilo je onda tuča, ali to je bilo sve, ovaj, znalo se ko je najjači, ko je onako, i bilo je sve fair. Mogu da kažem, poštovanje je bilo prema onome ko je kao neki boss glavni, znaš. Tako je to bilo. Mislim, nije to bilo mnogo pametovanja. I ja sam, na primjer, te starije ljude od mene, momke, poštovo, i oni su mene, i imali smo poštovanje, neko sad. Ti ga naraniš, napojiš, on će da te izda i da ti napravi, da ti ukrade nešto, ili tako. A krenuo si na boks, ko te nagovorio? Pa Šaban, Šabanov stric, rođeni Alija Šaulić, bio je legenda šabačke mačve. On je mene kao malog, od 7. i 8. godine, ovaj, rukavice. I kod pred kućom mojom, tu smo pravili ring, i njegovi drugovi, ovaj, dolazili su Šabanovi, Ramo, Avdo, Sinan, i to društvo njegov koje su izlazili uveče, i oni dođu kod mene, izigraju se, onda me odvedu u kafanu, popijem sok, ajde na spavanje, oko 9-10, znaš, ovaj, kao klinica. Oni su baš mene, bio sam im, tako, i onda sam, ovaj, otišao u Mačvu, jer smo svi sirotinja na boks, a ovi bogati u fudbal. I tamo sam stekao najbolje drugove u Mačvi. I dan danas s tim ljudima, to su stvarno braća prava. Znači, među bokserima si pronašao najbolji. Ma to, ma nema boljih ljudi. To, jedan primjer, Mirko Puzović, Dragan Vujković, Tadija Kačar, Ristić, Vasiljević, Dimić, nekog sigurno ću da zaboravim. Ma svi su, nek mi oproste, Labudović, Damir Škaro, onda braća Bogujevci, Ređepi, Gaši, ma ne znam, imam ih još stotinu, imam, evo sad na vrh jezika ne mogu da, nek izvinu, što i sve ne mogu da, sve, ovaj, stvarno mnogo drugova boksera koji su briljantni ljudi i u dobru i zlu se javljaju. I mi svake godine slavimo u Staroj Trešnji drugi dan Božića. Evo, ove godine nisam mogao i nisam se osjećao dobro, a da budem realan, i plašio sam se zbog korone. Zvali su oni mene, a ja sam toga dana baš loše sam bio spavao i nisam, pošto sam ja imao taj udes kičma, nisam mogao da ustanem i bolove sam imao jake, ali oni se našli u 11. Ja ne volim preko dana da ni pijem ni da sedim preko dana, malo je čudno, ali su oni ipak došli. I bilo ih jedno 10-15, ovaj, tamo u Staroj Trešnji, i lepo se i proveli. Ovaj, a žao mi je, srce me boli što nisam mogu da budem, a ovaj, pijem te lekove, sam pio jake, ovaj, za kičmu, antibiotike, i sad ti piješ alkohol, treba se šlogiram i ovako sam živi, ko će da me gleda? Da, da, da. A kako je došlo do toga da ti nastupiš negde, da zapevaš? Pa bili smo mi na nekoj reviji Mađar So. Čeka Steva Stojićević, ja sam to pričao bezbroj puta. I Petrović, Despotović, Destanović, to društvo naše staro, ovaj, koji smo bili, oni su bili stariji od mene par godina, ja sam bio, ovaj, mlađi, nije, mlađi, i ovaj, vraćali smo se sa te revije, i oni mene, ajde da pevaš, ne da pevam ja, kako pevam, ja volim boks smrtno. Samo boks, to je za mene, rekao, to je, voliš. I ovaj, zapevam ja. Kad on je, ovaj, kako moj trener, kaže, Miki, a mene čitav Šabac po ocu zove Miki. Stari, svi me zovu Miki, niko Hasan, kakav Hasan? Samo Miki. Kad sam snimio ploču Hasan, on je, kakav Hasan, on je Miki.
ovaj, i kad je moj trener Steva Stojićević bio prvi prvak stare Jugoslavije u boksu, kad je on čuo kako ja pevam, on, pa Miki sine, kaže, mataj se ti mikrofona, dolazi ti boksu, treniri to dobro, ali ovde su, kod nas nema leba, vidiš da smo sirotinja, nemamo gde da se okupamo, ni fena za kosu. Imali smo jednu grejalicu okruglu, gde smo se ovaj, svi tamo grejali i sušili. Ja kažem, dobro, vidjet ćemo. I oni mene prijave, to je bio pred prvi maj nešto. I oni mene prijave, ja nisam ni znao, i odvedu me u Domu Mladine, u centru Šapca, da pevam. Ja gucnem s njima, ono, kad su oni uz mene, ja ta potpevam, bravo mali, ja opet, ja gledam ovo, sjemam, kako pevanje. Ovaj, četvrt finale, polufinale, ja opet napravim bum. Kad ti glavno ono, za miranje, za finale, i ja tamo gore u sali ovaj, Doma omladine, Vlada Krastavčević, čuveni šabački muzičar, profesor, ovaj, ajde, kaže, Miki, da pevaš. I sećam se Hramnika Škoka bi, ajde, kaže, Miki, i ja tamo pokrete se kad ja vidim Šaban ide. I ja, on beli sako lep, prebačen onda modernu kao Italijanin, kragma, crna košulja nekad na tufne, ovaj, tufne crna, znaš, ono, bela kombinacija, on crne pantone. Obučen, ja vidim, i on i njegova svita, ovi drugara, šta radiš ti tu i smez? I dođe, zagli mene, kako sedim, ja udronio se, ja sam treskavac. Kaže, šta, kaže, jer ti pevaš ti, to meni ništa ne govoriš. Šta ti mutiš, kao, znaš, šali se, ono. I on kaže, on vlada njega, gde si, ajde, šale, sedi, on ovo. I tako, kaže, peva mali, dobro peva, znaš. Ajde, kaže, dobro. I sad on vidi da sam se ja uplašio. I on kaže njemu, vlada, ajde, otpevaj neko, a tu naroda ovako, iz cele stare, one naše okoline i Jugoslavije, ne znamo, dakle, nije naroda bilo, koji su došli da pevaju. I ovaj, u jednom momentu on ustaje i peva neke nove pesme. Jao, to je bilo, znaš, ono, bum. I sad treba ja da pevam. Te ja da pevam posle njega i sačuvajte, Bože. U jednom momentu, ovaj, kaže vlada, ustani Miki, znam i zad, ura sam peo, nikad je oprosti neću njegova pesma. Ja više se ne sećam nje, tako ide, znam, ja više se, opet, kaže, Šaban, šta se uplašio? Pa rekao, deda, pevam tvoju pesmu pred tobom, ajmo, kaže, zajedno. I on peva, ja s njim, i on opusti mene, i ja u drugoj strofi krenem, i ovi svi aplauz. I on tako je, bato, to je to, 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 i ja uđem u te finale, normalno, da bio sam od ovih, znaš, atrakcija, dete, pevam, pevo sam visoko, u tadni, ono, koliko za lito me zvali onaj, što je bio neki mali pevač čuveni, ovaj, i dolazi 1. maj, tata poslao novac, majka mi kupila odelo, ali predivno odelo, zamisli onda u ono vreme, pači, kljun, ovaj, cipele, kao na bordo, čini mi se, sećanje. Pa, ovaj, odelo, na brown kasto, kao, onaj, prskano, košulja isto neka, ali isto pači, ono, znaš, kragna, i napravila mi kao mašnicu, ono, kao letir, znaš, ono, samo na trake neki. Ali ja, prethodnu noć, to je, ovaj, pred 1. maj uvek kiše padaju, pa vada sam bio nešto pokiso, čini mi se, nešto sam otla me, kio sam nešto i nešto sam bio nahlađen. I samo me znoj lada bio, znam da mi je majka dala andol, acetisal andol, šta da pijem, za to tako i C vitamine. Ja sam to popio, molim Boga, kako ću da pevam. Pa sam se ono razočarao, dolazim ja tamo, čekam red na mene, ja tamo negde prezadnje, oni su ostavili da budem atrakcija. I čekam, ja trese, ovi moji bokseri oko mene, normalno. Ja tresem se, zima me uotla, ali lep dan je bio. Bog dao da grane sunce, rodilo se, ono izašlo, zelenilo, milina. Tamo bio jedan dom odmah pozadi, izviđača, sećam se,
kroz maglu i tu sam ispavao, posle ostao sam, ja sam bio isto iz Viđačina kao dete i tu sam ostao nekoliko dana posle. I ovaj, imao sam i onu uniformu iz Viđačku, tu rancu i sve. I ovaj, kad je došao red da pevam, ja kad sam vidio koliko je naroda, ja se uplašio. I meni kaže jedan drug moj, kaže, Niki, nema da se plašiš ništa, sad hoću da razvališ. Imaju oni kad svog pulena nekoga koji forsiraju, mora da ga pobediš. Peva, kaže, ko običan gost u kafani. A to sam zapamtio kad bih rekao. I to je meni bilo simpatično. Ja se nasmešam i ja izađem i kad sam krenuo, i ovi muzičari, kad im slobodno, Miki, i ja krenem i ja pevam. To je narod, pazi, 10-15 hiljada ljudi je sigurno, bi cela okolina, mislim, lupa, možda i više, ne znam. To je stvarno bilo mnogo, mnogo, mnogo naroda. I to je bilo u jednom momentu tajac. Nema muva se ne čuje. Kad sam završio onaj refren, kad je počeo aplauz, meni se učinilo u momentu kao da mi telo, da lebdim, jer te počeo sam, znaš, osjećam se nekako, ono je stvarno bilo toplo, duša ti, ono, sreća. Kaka bolest, kako išta. Znaš, jednom sam to, tam dete, doživiš tako... 13 godina. 12 puni 13. I ovaj, završim ja, kad su počeli da bacaju cveće, ma toliko naroda na binu skaču, ljudi, je bilo onda aparata, nije ništa, ali bilo je neki koji su slikali, znaš, ono, od ovoga kulturnog centra. I ovaj, kad sam sišao s bine, svi se vataju da ja idem s njima. Ja ne znam, jednom momentu iskidaše me. I ovi drugari moji, mi odemo, s nam sedli smo pod neku šatru, ovaj šator, okreće se prase, jagnje, znaš kako to ide. Kod nas bilo nekoliko ti šatrica, šatora tih, muzikom to grme. Ovi svi, ajde mali da pevaš ono, mrko, čekaj, ako pevanje, čekaj. I ja sad čekam, ko će da pobedi, cao sam tu. E sad, još ima njih par da peva, ja popijem tu sokić, Šapčanka, bilo, sećam se, sokovi, ide ekstra nešto, imali smo divne sokove Šapčanka što je proizvodila. I ja trčim tamo da čujem i vratim se i oni su proglasili toga njihovog pevača kao da on uzme prvu nagradu. Kad je narod vrisnu, kakav on, nema veze neki, da ne pominjem ime, ma kad ti da ubiju, kad ti ovaj živ, ja... Mali, pa ja ću tebe kod mene. Bila tu i neka kinta, čini mi se, prva nagrada, publike, žirija. I on je žiri glasao kao za toga, jer on je njihov kao pevač. I ma kakvi narod hoće da ubije. Ma kakvi to, nema izlaska, mi nemaju gde, kako je bina ovolika. I samo da ja obe nagrade moram da dobijem. Znači oni su njega proglasili. Ma da, on je kao on prvo, a ja kao publike. Ma kakvi ne da narod. Moram i prvu nagradu publike i žirija. Ma ni pošto tome, taj peva bil smešno bil. I kad ti, ovi nemaju šta, nemaju kud. I sve najveći momci, mangupi toka, sušni, moć taka, ali svi su tu došli. I u tom momentu, proglašavaju oni mene, ja se osekle mi se noge, i vadi se dete, znaš, ovi ljudi, znaš, od drugari bliži oko mene, vide oni da sam ja ipak dete, ono, znaš, izbezumljen, i proglasiše ponovo da pevam, ja od straha ne mogu da pevam, i oni kažu, pevaj bre Miki, koji ti je vrag, i ja normalno, nekako me Bog, otrgnem se i zapevam, i ono, i tu pobedim, dobijem neke diplome, neku kintu, koverta neka bila, neke pare. Boga pite, nisam ni gledao koverat, ni koliko je nagrada. I dan danas ne znam koliko je nagrada bila, da li je neko mi, koliko mi je dao. Nikad to nisam doznao. I odem sa tim mojim najbližim drugarima. U stvari ja sam išao, jer narod je sa mnom, svi ušli smo u jedan bolji taj šator. Gde muzika kao najbolji. I tu smo seli i onda ovi svi došli, znaš, puni, imaju pilo para, onda svi su imali para. To je se pilo, jelo, i onda naravno ja sam uzeo da pevam. I onda ovi iz Abraševića su mi rekli, mi sviramo
večeras, kaže, dolazimo oko 8 sati uveče, da dođeš, nemoj da bi se napio. Tad ja da se napio, ste normalni ili kod dete. Mora, kaže, kao pobe, oni lopovi, kao pobednik da dođeš da otpevaš neku pesmu. Koliko znaš pesama? Znam tri. I, i tako ja, stvarno, i onda odem, morao sam da budem u onoj pobedničkom modelu svom. I, i onda sam i njih ispoštovao. To je trajalo do ujutru do dva. I onda sam spavao u izviđačkom domu, tamo moji drugari. Ma to niko nije spavao, to je bilo stvarno. I onda se ja presvučam u moju onu SMB uniformu, što su imali sa onim marama. I obučem, presvučem se. I, i tu sam ostao 3-4 dana. To mi je ostalo, do skoro sam sanjao te noći i te dane, kako je bilo lepo, kako smo se tu i proveli, jer tada je vašar taj, to po 3-4-5 dana koliko je trajalo. Da, to je bilo narodno veselje. Evo, ovo prvi put, baš sam se uzbudio, to su stvarno sećanja, toliko lepa, toliko... A čekaj, oni su tebi rekli da dođeš i u Beograd posle toga. A ne, ja sam... Ili ti neko drugi? Ne, počeo sam ja da posle pevam... Kod Mehmeda? Da, ne, počeo sam ja od tog momenta svaki dan me vijaju i matori, kao matori stariji od mene, 5, 6, 7, 8 godina, već momci, devojkama imaju auta, fiće, ono, znaš, je bilo za... I nađu me, ideš i ja s njima idem na Orid, kod Vidoja Čore, u najletnije kafane, i ja dođem s njima, da oni, da su budu glavni, ajde Miki da otpeva nešto, ovo muzično, nema problema, mali je, znaš kako, i onda gde god dođem ja, uzmem mikrofon i ljudi bacaju, daju mi pare. I onda ja, pre sam dao sve muzičarima pare, ali beše jedan dobar harmonikaš na Oridu, ko će opet toga. Sećam se, kaže, ne sine, uđi sve pare sebi. Ne, reko, nema smisla, i ja izvadim pola njima, pola meni. I on mi kaže, gde god pevaš, ja znam da si ti počeo, ali treba i ti da kupi sebi, kaže, garderobu, vrlo dobar čovjek bio. Da daš njima, pa to, da imaš neki, da se obučeš kad dođeš, da imaš drugu garderobu. I tako sam i radio. I onda sam krenuo da pevam baš u tom malom metropolu, pa onda kod Vidoja tog Čore, pa u svim tim kafanama, pa su me onda odveli u Sarajevo da pevam, pa u Suboticu. U Subotici sam dugo radio, 71. godine. Boga mi, skoro celu godinu. Jedno 5-6-7 meseci sam pevao u Suboci. I tamo Dragan Vujković, Šefki Bogujevci, Antonijević, futbaler iz Zvezde, je služio vojsku tamo, pa je dolazio kod mene u restoran Vojvodinu, u Sandoru. Ima mnogo, mnogo fino bilo vreme. Mogu bi da pričam godinu dana. A kako je bilo kad si došao u Beograd? E, pevao sam posle kod Perkana sa čuvenim Memom Gardićem i sa Miletom Pucinim. Tu je i Šaban peo pre mene i Naza Ćorkula Muratović, i ona je isto snimala ploče. To je u Šapcu, preko puta Šabačkog hipodruma, bila čuvena kafana. Posle sam ja pevao i na hipodrumu, u restoranu koji dan danas živi. I od Perkana odem da pevam kod Mehmeda. A radio sam umeđu vremenu i u Karlovcu Hrvatskom, Tušiloviću, u Glini, gde nisam sa šabačkim muzičarima, sa mojim kumom Tonikom i njegovim bratom Ibrom, pa i Šemsa Suljaković, udala se bila za Ibru, Dodu. On je bio taj bend Tonika, Mađi Bubnjar, Ibro, Doda, Šemsa i ja. Nas petoro. Nema gde nismo pevali, gde nismo punili. Haos smo pevali. Po celoj staroj Jugoslaviji. I onda sam pevao kod Memeda, sećam se, juli ili avgust mesec. I avgust. I kraj avgusta. I ovi iz Beograda, što su svirali u Metropolu, Čika Vlasta Jovanović i Pargar, Boško i ti, svirali su u Kursalonu za vreme leta. Da, oni su tamo kao istaknuti umetnici iz Beograda koji rade po najelitnijim hotelima iz Metropola su otišli tamo. I oni vraćajući se iz Loznice, Kursalona, Banja Koviljače, svrati u Šabačku mahalu, jer to je bilo na glasu. Šabačka mahala,
to je mali Pariz. I ja pevam, dođeš oni, ja vidim muzičari obučeni, fino, ja pevam, oni svi kulturni ljudi. I ja pevam, oni, ajde otpevaj neku ovu pesmu, otpevaj bosansku, otpevaj ovo. Znaš neku starogradsku, znam neko. Ja otpevam i starogradske, onda sam učio zanat od pravih ljudi. Šta god hoće, znaš neku romansu, znam, otpevam romansu. I ja, oni, jel bi ti došao sine, kaže, čeka, Vlasta Jovanović, kaže, jel bi voleo da pevaš u Beogradu? I kako da ne, rekao ja Beograd, bio sam 69. u Beogradu i 70. i dolazim u Beograd, ali nikad nisam imao priliku da radim. E, kaže, Boga mi doćeš. I dobijam ja telegram posle nekog vremena, 4. oktobra, čini mi se, dobijem telegram, dođi u udruženje Koče Kapetana 2, udruženje do 12 sati kao sutradan. Telegram, onaj, znaš, otkucano. I u Beogradu imaš angažmar. I ja dolazim tamo, oni me dočekaju, mali Šabca. Oni već razglasili, oni svi muzičari. Evo, ti si taj mali Šabanov brat, jesam. Kako se prezivaš? Kako Dudić? Kako Niša Ulić? Pa od tetke sam brat. A rekao, nema rođenijeg brata, on mene nije od njega, rekao, mi smo... Ali dobro, nema veze to, rekao, ja sam došao da pevam. I ja se tamo upoznam s ljudima, ali uveče idem da pevam u dom sindikata, u gradski podrum. To je bila prva teska. Ja tamo došao Kvaka, Toma Zdravković, Nenad Jovanović, svi su umrli na tim mlaka zemlje, drage kolege. I još neka pevačica je tamo. Orkestar veliki, onaj iz Romalena, Toma Šišić, Vujica Bubnjar, Mirko Živković, harmonikaš, Mirkov sin, klavijature. I jao, majko, mila, to sviraju, ubi Boga. A sala je bila, 1000 ljudi primalo, čini mi se. Bio je šef neki Alija, upravnik bio. Šef, upravnik. Ja kad sam uzao da pevam, sačuvajte Bož. To je bilo haos, a ja onda pevao visoko, ne znam šta je onda izašao sa mnom, bio sam, nisi došla kada sam te zvao, bio sam pijanac, zbog nervstva jedne žene, sećam se, i ja kad sam krenuo, to je pesme, ja znao svaku pesmu pre nego što je izašla, kad sam zagrmio narod, to je bila ludnica. Međutim, oni su meni našli da spavam, mislim, gde da spavam, bre. Dete, ne možeš ti u hoteli, ja vam tamo, Nadu, Ciganliju, bili su, ako se seći, ti si mlad, bili su oni u one kućice, one od drveta, da, bungalovi, bungalovi, a mislim ti oktobar, na zime, bili u Miševi crkavaj, i oni mene tu stave, ja mučenik, imao delce, ono moje, nisam imao ni kaputa, ni ništa, i Hamdija Vladović, on je bio bubnjar Bucin, a bio je i glavni, kako se kaže, menadžer u udruženju muzičara, Koče Kapetana, Komarac, kako se zvalo to udruženje. I ja kažem, ja ću crpnuti u zime ovde. I pevao sam ja tu, i neko je se setio i kazao, tih muzičar, nema smisla, gde ste dete doveli. I taj me zvao, čika Vlasta, čuveni bio ministar, od uleta, debelog otac. Sad je smršan. Kaže, daj kući, nek spavi kod mene, dete se muči, nema smisla. Kaže, to je Balavac. I nađu oni mene da ja pevam kod Kovača. To je bio hit restoran u to vreme. I stvarno taj harmonikaš, pokojni Mića Pena i njegova žena Mara, sećam se. I kod njih da stanujem i da radim s njima. I odatle je sve krenulo. Prvo sam tu radio jedno vreme i odatle sam i snimio ploč. Ilija Spasović, kada je Šaban pošao u vojsku i Buca, baš u tom gradskom podrumu. Mi se našli, dećemo najbliže, ajmo u gradski podrum. I Šaban uzeo da peva Svadbe neće biti, ne čekaj majko, sina, te dvojke, i onda meni da mikrofon da ja pevam.
kaže, buca meni, pila, kaže me, Hasno, pa ti si napredovo da te snimamo, kako vi odlučite. I tako i bude. I, i onda sam peo po svim elitnim u Hotel Mihajlovcu, u Tržnici, u Livonu, u Livcu, onda u Lotus Baru jedno vreme sam peo, imao sam tačku, Metropolu, tačku u orijentalnom, blok 1. Tako da sam bio najpopularniji kafanski pevač sa 14 godina u Beogradu. Od 72. treće, četvrte, druga, treća, četvrta, do pete. Znači, bio si kralj kafana. Ma kako, i kaže, u Ekspres politici, znaš ti, onda izašlo naslov, Macan Vesović, čuveni novinar, i Zoran, kako se zvao, Zoran Predić, bila onda Veselinović, ona, od muzici, su najbolji novinari bili, neko ovi sad što pišu, ne znam ni šta pišu, oni završili za konobara, on piše, ili za daktilografkinju i ona piše, pravi žurnalista se zna, ali o tom potom, i naslov bukvarom, mikrofonom zamenio bukvar. E, to je naslov bio, sećam se i od tada je to. Ma bio sam, kakvi. I onda sam, bili su Šapčani moji, u stvari Drenovca, bio Nikica, direktor, Manda, konobar, šef sale, a konobar Mika. I oni me znali Šapca, znaš. I ja nemam gde da stanujem, i oni me u hotel. I 24 ili 5 godina sam stanuo u hotelu Unionu. Niko nego stanijem kod nekih gazdarica, ajde mali tamo, amon, nemoj pazi šta radiš. A plaću im više nego u hotelu, celu platu. I ja u hotelu sam stanuo, onda čini mi se 150 maraka. Bilo podnošljivo, pazi, u hotelu stanuješ, imaš doručak. Dobro, oni su meni, ali sam i ja pevo, je bio i Zvonko Bogdan, onda ja, i tu sam nastupao kad dođem, i oni su, tu sam stanuo dugo i sve pohvale. A ti si video i kako izgleda taj život posle nastupa, je se dešavalo posle nastupa da vi idete u neki vaš provod? A išao sam ja sa pokojnim harmonikašem Mićom Penom. Svaku noć, malte ne, sa njim moram da idem, on voleo da me vodi svuda, bio dobar čovjek. U zadnju šansu. Pa u Brodarac, ona kafana u ovoj ulici, kako se zove, ja ne mogu da prokinem, od stanice, ona gore što ide, to je, nije Brodarac, već kasina, stara kasina, tako, i tu smo znali do 10 ujutru da ostanem. A to vreme, zadnje šanse, tu su dolazili sva elita, mangupa, kriminalaca, sportista, umetnika u zadnju šansu. Posle kafana od 2-3 sata, svi u zadnjoj šansi, do ujutru do 10-12 sati, kako je ko mogu da izdrži. Sećam se svašta. Si pevao, su dolazili tu i političari neki? Pa ja sam jednom imao priliku, pokojni Branko Pešić, on je bio najbolji čovjek. I bolo je boks. I znam, jednom prilikom sam imao, ne znam da li to beše u Lotus Baru, da njega upozna. Peo sam, bili neki gosti, odakle su bili dobiđeni, to je to bilo najluksuznije. I doveo da se na peo orijentalne, onda sam i pozdravio, znaš kako je, preimo nivo, odjelo crno, letir mašta, kad peva što je. Neko sad uđe i sepani pantalona, peva, stavi minđušu ovde, i oni kao pevači, mislim, ovo je sačuve Bože. A jesi možda imao neke poroke tada? Nisam. Ne, ja sam bio srećan i gledao ono, odivio se svemu. Sećam se kad sam došao u gradski podrum, pa ja dođem pre na posao, pa prošetam, pa ova, nije Njegoševa, kako zove ova, tu izađem, kao dočko, kao trozupca, pa imam još i danas ta samoposluga.
Ja stavno sam u postupu, oduševljam se, svega ima, znaš, ono, ja gledam, Bog te ljubi, ali ovo, vidi, Beograd, šta, ne, znaš, sam su male prodavnice, to vreme bilo, a ja se oduševljavam, se oni bombonjera, svega dete, ja gledam, oduševljavao se. Tu si upoznao i razne, kažemo, ljude i ovakve i onakve. Je se dešavalo da bude neko bezobrazan kada nastupaš, da ti traži jednu istu pesmu? Ma događalo mi se u gradskom podrumu. Ja, hteo sam da ne pričam to, ali eto, već kad si, kako se kaže, povukao da to kažem, sećam se, pevao sam i čovek jedan dođe kao meni, ti si moj sin, majka ruža, nešto spominje, dete je izbred, kao ja njegov, a bio je šef tu upravnik Alija neki. I neka ispade frka, ovaj harmonika što iskoči, počeo, znaš, pijana glava, kao, dođi vamo, ti si moj sin, kao bre, ko je tvoj sin, ovi svi, bio izbacivači, bio neki, joj, ne mogu sad setim imena, to su baš bili dobri ljudi, voleli mene, ali su bili mangupi iz, ja ne mogu, do malo pre sam se sećao imena, ne mogu, jevi ga godine, Jure, a ja mladost ne da. I oni skočiše, to, znaš koliko je to naroda. Jedan u toj gužvi baci čašu, u flašu, i osjeća čovek u uhu, u ovom upravniku. To je bilo za mene jedna od najgorih scena, kao detetu, stresovi, ostalo ovde negde. Baš idiotska ova scena, to ko sačuvaj Bože. Baš je to bio stres za mene. Mnogi pevači koje znamo su bili i sami, da kažemo, ljudi koji su voleli provod, ali ja to da kažemo, ti si nastupao i sa Lepom Lukić, za nju se govori da je strastveni kockar i tako dalje. Je li bilo tih situacija, na primjer, da odeš sa njima gde oni kockaju? Kako nisam? Ja sam bio Šaban i ja smo stanovali na Banovom brdu kod Žike Mirkovića. I jedno večer nisi imali gde da kockaju i došli su kod nas u stan. Buca, Lepa, oni, ja otišao u onu pomoćnu sobu i zaspao, oni kockaju. Pa sam jednom prilikom u restoran Labut, čini mi se, tamo u Sremčici, Debeša, čuvena kafana. Tu je se kocko Buca, pa me slao da, kako znam i ume, me idem kući da mu donesem pare. I ja sam se snašao jebati. Ja ne znam, evo, koliko puta sam se pitao kako sam ja uspeo sa magistrale tamo da dođem, da uvatim, da se prebacim, da uzmem pare, da... To je bilo nije ni auta, kamioni prolazili. Dan danas mi nije jasno. Ali sam uspeo. A roditeljima nije bilo drago što si postao pevač? Otac mi nije znao ništa muka, on je bio obučan, pošten čovjek, bio šuca. On nema pojma ni da sam ja se bavio i sportom, ni muzikom, nije verovao. Pa ja sećam kad sam, aj sad odlazimo daleko, već kad sam počeo snimao ploče, kad sam u Sarajevu dobio 81. druge, kad sam snimio Crna žena sa očima plavim, i dobijem Slobodan Janjuš, čuo si za njega, golman onaj. Da, da. Najčuveniji nas bio, najatraktivniji golman. Velika ljudina i pozdravljam ga, on je u Americi. Jeste, skoro je bio. Ma ne znam, skoro je bio u Sarajevu, bila je jedna emisija. Ne znam da li je dolazio ovde, baš mi je, čuli smo se zadnji put pre 3 godine, 4. Zvao me i ispričali smo se i trebali smo da se vidimo i mi smo bili pravi. I ja dobijem pare i on meni kaže, preko puta hotel Bristola, Ljubljanska banka bila. Ajmo rekao, samo da vidimo, a on, beli, BMW, uvek obučen belo, bio faca. Ajmo rekao da vidim da li ima neki para, nešto me vuče, ali ja sam imao taj uvek predosećaj, jer sam imao, sad da ne pričam, kliničku smrt i imam predosećaj i za dobro i za loše.
Hajmo rekao, vidim, kad ja tamo, kad, a oho, ova službenica, opa, kaže, Boga mi, da nisu i pogrešili, kao, ja gledam šta priča, da, znaš, ono, Švorcika, bi, stat, deta, mislim, momak, kako on došao iz armije, kaže, vi imate neke, pa nekoga, ko ima, piše tu izvod, ko je uplatio, šta je uplatio, a ona sad hoće da skrene tu, ovaj, Janjuš, ona sad hoće da bude, nabacuje se na jednu ruku, kako mi najprostije rekao. I ja rekao, i ona, aha, šalim se, kao, diskot od Sarajeva, uplaćeno vam je, kao sad, na primjer, 50.000 eura. Sačuvaj Bože, a meni Slobodan kaže, Haso, pare u kesu, nađe u kesu, kaže, pravo te ja nosim, kaže, u šabac. Gde će ti tolikim parom? Nosi, kaže, nosi. Da odeš... Mi kući, to je najsmešnije meni bilo, mi dođemo i otac moj kući i malo spavao, znaš, to predveče bilo, dođe jedan 5-6 sati, a leto je bilo. I mi, ja ne znam, za 2,5 sata smo stigli BMW-om i Sarajevo, sigurno. I on ovaj, ko ti ovaj čale? A on, znaš, faca ono, Siške, rekao, čuveni čovjek, a ja pravim se lud za, da nije lopov nekim amnestijima, bit ćete. Ne rekao, nije, ja njema, evo ti ove pare. Napolje, na blisko, a brzo priča čale, znaš, a poštena duša bio. Kakve te pare, nosi na stup. Je li odreću se preko novina, izlazim iz kuće, znači, ali ja stani, ja izvadim izvod, rekao, ovo je golman Janjuš, stani, pa ja tebe najviše volim, on zvezdaš bio, čale, pa ti uvijek protiv Partizana, ne znam, branio, činim ti se, on je, lele, majko, kad je on čale, odmah čale, rekao, oblači se, on kaže njemu, evo, pogledajte, uzim naočare, pogledaj, dobio je, on je snimio najveći hit, Sinti, on ne zna, muka, on ide od jutra od 7 do uveče do kuca. Jo, majko mila, obuče se čale, lepo da bi s nama obuko, sećam se nekom kao ovako plavkasto delo, kravata, šešir, seli mi tamo u mahalu, iskupilo se naroda. I mi tu smo bili, ja njemu dao za njega, za džep ovoza, i on mačale napravio kuću na sprat. Mislim, dobar, hvala Janjuš, to je jedan veliki drugarski potez i savjet. Neko bi rekao, ja mi da pijem. Kakav sam ja lud bio, kao i što sam radio, dobijem paket, puno aktašta, u Obrenovac, s listim za mjesec dana 50.000 eur. Istim, tako je bilo. I ovaj... I to mi je ostalo u sećanju, tako i niče i kuće, sve. Kad sam došao drugi put, ono kuća, već krov, sve živo. Da, pa otac je, ajde kažemo, bio racionalan što se toga tiče. Pošten čovjek bio, mislim, jedan, pa taj doživlje kako je on vidio, nosi, kaj je ovaj pare, zovem policiju odmah, niš zatvor. Jedva mu objasni, kad je on vidio da je to Janjuš, da je to ozbiljno. On jedan, znaš, sam srećan čovjek. Kažem, čale, evo da Keva ne zna kao za tebe to, evo to je. Znaš, i on, i odemo tamo, provedemo se fino, počastim nazad za Sarajevo. A kao i svi, kažemo, ljudi tada, morao si u vojsku da ideš, kako je to izgledalo? Nisi baš voleo vojsku. Ko je voleo, majko? Na ne, to sad smo mi, ja sam ovo posle vojske pričao. Da, da, da. Ali evo da kažem, vojsku, bili smo na turneji, 77. i sećam se 28. decembar pevamo u Tivoli, hala Tivoli u Ljubljane. I tamo sam upoznao neku devojku, kuvaricu, što je radila kao u nekom restoranu, u Skalicu, kako se zvao. I ona je iz odavde, sad što dolaze, Glina, Petrinja, odakle, ne znam, nije ni bitno, od tog kraja. I ja dolazim kući, pokojna tetka, Šaban, ja izlazim iz auta, ona navratim, što si tužna, tetka? E, sine moj, šta je moj?
dobio si poziv za vojsku. Koju vojsku, Bog te, ja nikad... Kuku, majko, ono, već uči prvog, uči nove godine, 30. smo mi došli kući, 29. još smo negdje imali, 30. došli. Ja, majko, mila, ja ovdje umrem. Šaban kaže, daj da od, to, da odkažemo. Kakvi moj otac ni za živu glavu, komunista. Kakvi ti moraju ideš u vojsku, da meni, ko će da se uda za tebe, pazi, jevrem ti, udaj, imam ga. Ovaj, mora da služiš vojsku, ti si kao pravi čovjek. Da sam sad, falsifikat. I tamo, vamo, ono, dođe nova godina, Božić, vreme za vojsku. Nisam mogu ni da od... Nisam mogu sve jedno za drugim. I sam otišao, znam, sećam se da me pokojni brat Lola Bubnjar ispratio i krca moj, Jeremi čuveni Šapca, legenda. On me odveze me krca do Rume i Burazan i Zane moj isprate me i ja u voz koji nikad stići neće, daleko bilo, stigli smo, koji ide za Ljubljanu i od Ljubljane ja moram da batam za Bohinjsku Belu. Šta sam preživio u tom vozu, jedno na drugom. Ja bio pošten klinac, nisam bio, ali nisam bio ni mutan. Još bila cica, cica zima. Ma da? Zima, mišemica. A ti pravo u planine. Jao, majko, paži, ja sam blizu tu bio, i u Kranju sam pevao, i u Ljubljani, ali Bohinjska Bela, to ti to ka Bohinju, i to u jednoj kasarni. Jeste u pot... To je, da, to je kaženo popravni bataljon, pazi. Tu ti je Triglav i sve naj, ma, najveće. Najgore, svi kaženi, starešine i vojska. Šta sam ja, od Boga, kriv tu da dođem. Jedini ja i Šapca bio. Nikom. Bio jedan dečko, posle došao. Ovaj, to je strašno. I u vozu stojim na jednoj nozi. I ide neka mrcina, kao, udari me, da, gura se, hoću u WC. Kao, brate, reci, nema problema, da me gazi mi preko one torbice, znaš, da mene sportske one torbice, kao. Što se buniš, i kao, mene, večkino. Kao, šta ti je, kao, odkaj da te pojedem, kao, daš. Šta ti je, bro, šta je ovo, rekao, da sam ja ovo ušao. I on, baš ono, poče da me... Ja kažem, smiri se, bre, si pijan. Ma šta, kažem, i ja samo buf, kada ga spuču u najlakše, u bradu, on ko bekar. I on uvati me za nogu, ja nogom dao dva, tri puta. Kaže, nemoj više, nemoj tako, nemoj da se zezaš sa mnom, ubiću te. Ja, znaš, ono, a malo sam bio i cvrcno, znaš, pa sam se momentalno otreze, šta me snađe, beda, nismo došli ni do Vinkovaca, već se potuče. Šta će mi do kraja? Če me ubije neko. I ovaj... ode tamo, ja ovam i sad ja ne smijem ni da... Posle sam nekako se negde ubacio u neki vagon, ne znam ka, šta beše. Ni sam ne znam, još mi kako sam uspeo da se ovaj... sedem i to da obolikovan. Ono. I non stop sam da me ne lupi nečim u glavu. I dolazim u mi, Bože dragi, u Ljubljanu. I sad ja na stanici tamo tražimo za Kranj. Ja za Kranj ovaj, nađem nekako i do Kranja. Ali ima još. Ali u Kranju na stanici za Bohinjsku Belu samo ja i taj čovek. Pazi Bog. Baš taj. Baš taj. Gleda ono, ovaj mene prati, jao majko mu, rekao, ja ne znam, moram ću, izboću ga, ja sam volio nožem da ubodem kao klinac, imao sam tih, ovaj, još kad je Čale otišao, pa imao sam nekoliko, ovaj, sa tim starima, kad se tukli, nekoliko sam ljudi izbao u to vreme, ali ne mnogo, opasno, malo u rame, u nogu, tako, znaš, prošao li na školu, pa da, tu, u Butinu, tu, imao sam ono, sinu 5-6-7 pih ispada. I ovaj, ako nema, ja nemam noža ko sebe, umaj, šta ja nožem, može u mene. Kad on stoji, gleda on u mene, gledam ja u njega. Znaš, prvo sam se, vidim on neki pogled, žalostan,
I on pita mene, imaš li cigaru? Rekao, ne puši. Ne puši. A rekao, jesi ti onaj što mene napade? Ma kaže, izvini, pijan sam bio, brate. Kaže, idem u neku, kako reće, da izvinete, u jebovukinu, kako, tako u tom nekom. Pa kako se zove? Kaže, Bohinjska Bela. A bilo je i za Vipavu, i za još neke tamo zaguljena, ta Vipava, sada ne smaramo se. Tu je Velenje. Ma ne, još ima tih, sad na vrh mi jezik, ali ne mogu, bar sam, nije to, se setiš posle 47 godina. I on kao Bohinjsku Belu, pa i ja rekao, idem, nemoj zezati. Joj, brate, i mi se ruku, kako, neće on ime, ja njemu ime. Nas dvojica, ko dva roba, kad ima autobus, kaže, to je, mi smo stigli u noć tamo, kaže, zadnji u 9:15, čini mi se, Bohinjska Bela. Ne, ide, u stvari, do Bleda, a od Bleda peške. Tako nešto, mislim... Pešice od Bleda do... Da, danas čekaju, ili bilo pet, ne mogu više da setim, i su nas sa onim pizgavorima čekali da nas pokupe. Kad izlazim. 15-20 kilometara. Ne, 4-5 kilometara, bežao sam ja stalno. Ja sam stalno bežao posle u grad, to mi je bilo apetit. I to ću ispričati, i to je jedan doživljaj mi je najbolji. I ja i te dečka, tako... Poznamo se i to, znaš. Idemo od bojica mečki na rupu. I dođeš pa mi tamo pokupiš, došao tamo, žalostna tima, kao u onim filmovima, kao u logoru, one italijanske kasarne, studene. Sad čuli ovi, mene su volili, znaš, vole muziku ovi iz Sandžaka, iz Novog Pazara, Sjenice. Hasan Dudić, imam ja tvoju pesmu, ti pevaš Oj devojko mala, kad vreme učini svoje, to bilo hit, ali evi ga, to je bilo vreme, znaš, tamo niko te redko, ali bilo je tih ljudi koji vole pesmu i nose to i znaju me. Odmonim, ajde dođe vamo, ode pored peći da spavaš, ono, odedoše isto iz Sjenice neki momak, bio zadužen za izdavanje uniforme. Daj mu to, daj mu bolje gače, daj mu ove, znaš, one potkošuge, majice, sve oni meni to. I bio mi dobar dug, neki Đerlek zajim. On i neki Bejtović, isto prva liga ljudi bili, oni me gledali ko brat. I tu smo, a to su bilo protiv specijalna jedinica za neprijateljske namene, za ove koji postavljaju dinamite, koji za te, imali smo one konjiće, male, brske planinske, kerove, pa granica, tamo, ono, tamo, kogod je bio, nismo se razboleli. Tamo posle 30. godine, tu i onda na Pokljuku smo imali vežbe. Čuo si za Pokljuku, za skijanje. Pa sam išao da tabam tamo, kad je bilo svetsko prvenstvo u skijanju. Ja ne sećam se, poznato mesto, ali ne mogu da prokinem. Vogel? Nije. Nije, ma znaš i ti, poznato, ne mogu je. Sada, kad ne mogu setiti. I upoznao sam taj Žmurečki, pa sam prešao 400 i nešta kilometara sve, celu Sloveniju. Kranjska Gora je tu. Kranjska Gora, bravo, Kranjska Gora, skijanje. Ko sada gledam one drvene, one tamo gde smo pili čajeve i šta ti ja znam, tabanje ono od snega, majko mila. Kranjska Gora, bravo. I to je bilo 78. da mislim, taj prvenstvo. I šta kažem, tamo nosim tu, baš nisam prošao, kad je trebalo neki muzički program, oni su me zvali. Ali kad ovako, u stroj, svi mučenje, pa sam pobegao, ja sam vidio da sam došao, ono ti je kao Goli otok. Renoviraju kuhinju, davulj, one, kiša pada, ti jedeš iz onoga više kiše i ono, ja čemer, ja odem kod doktora, ovima ja kažem,
oni uz mene, ja kao pijem, a popijem veter rakije, donesu mi. Ja odem kod ovog doktora, on iz Novog Sada, bio neki stažista. Rekao, piši tamo, ko Boga te molim, da pijem dnevno litar rakije. I konjaka, i cigare, sve piši. I on napiše i kao uput kod doktora Pirca, pukovnika. Kad ideš kod njega, to kad ideš tamo, kao tu ideš iz vojske. Ja sam jedini vojnik u 9. armijske oblasti koji je bio u vojsi, kao što onaj film ima. Ja u vojsi, a mene su izbrisali. Sad ću da to izbrisam. I zamisli šta se događa. Odem ja kod Pirca, ali pre toga, prvi put kad sam izašao u grad, Ljubljanska banka, tamo ima, ja sam bio, i ja na Bledu dobijem ogromne pare. Pisao sam pesme, samo mene volila si lažno i vidi, Šabanu, i vidi, meni treba nežno milovanje. Onog dana kad se druge pošlo. Joj, a ja već ono istrosio, kantina, ono, danas, ono, društvo. Je li to tamo u hotel Jezero? Ne, u Bledu. Ne, bio sam hotel Sport. Onda bio je, baš stotinu hotela ima. Znaš, dobro. Moram da odem tamo. Treo sam pre 2 godine. Imao sam, bio sam stao dobro na noge, imao sam novaca. Ali da budem vremen, nisam imao s kim da odem. Trebao sam sam, glupo mi da idem. Događalo se stvari. I ovaj... Moram otići tamo da posjetim, to mi je ostalo. I ovaj, i ja kod Pirca dobijem, idem, seo ja ono ujutru, imamo pratioca. Ali ispadne taj dečko iz Šapca, umro je jedan, na motoru, ne znam, u Ilaka zemlje. Ovaj, i ja kod Pirca tamo puno, sve ludi. Ajoj, koje su... Ali ja pre toga ne pušim, kupio HB, beše, cigare, ne znam. Da, da. I uzme neke 2 konjaka i popijem. Ja popušio 5 cigara, meni se vrti glava i da eksplodiram. Požutio ja ko limun. I došao red na mene, bio red, sve gori od oca, gore majke. Ja kako ulazim, ali sam ja pre toga kad sam izašao, došao mi brat, brat mi je radio u Sloveniji, i od tetke i rođeni. I sa nekim drugarima iz Zagreba koji su radili zajedno. Oni su na građevini nekoj radili. I ja kad sam došao, mene je napao kako se zove, razvodnik. Ja bio gladan. Oni su naručili da jedan, meni je dojela. Samo gledam u njih, znaš, i žalim se. Popio par piva i u momentu taj uzme mi ono narezak i baca. Nemoj to raditi. Šta ovaj mi? Izgrabi me tu. I on... Izgrabio te za vrat. Da, za vrat. A on manje od mene, a ja za njega. A on meni dovde. A naš kakav je rumen. Crven ko bulka. Šta ti ljudi? On je onaj Zagorac. Kažem, budi Miran Josip se zvao. Sad neću ime. Prezime. Znam i to. Sve upamtio sam. I on na mene, ja ga spucam, on jak, zgrabi me kako je pao za nogu, i jak sam otvorio, kako mi je otvorena ova kaseta bila, a Šopčić onaj mali, znaš, i u mene povuče, ja pade, kako pade na levom rukom i uzmem Šopčić, i po glavi kad sam ga spucu, i ovu da sve uzvolim, izubijam ga, i mene na raport, i moram da idem u zatvor, kaže. Razumeš? Da, da. Sad biće vojni sud. Međutim, ja, moj me nauče, ja kod doktora, kad ti on pogledam, kaže meni doktor, a ja ovako došao i gledam u čoškove, kaže onoj sestri, ovaj lud, za mene taj, a on najveći slučnjak, ja sam njega prevario. I ja došao, ja sam nosio one pelerine i kačket imali onaj, na planinci, brsko-planinca ga jedinica za protiv neprijateljske ove akcije te. I ovaj, i on gleda, ja ono, a ja ovako, kaže, što si ti, šta radiš ti, što piješ? Ko pije? Jesi pio? Hoće da piješ? Daj. Kaže, ovo je lud, ovo je alkoholičar, ovako mlad, on govori ovoj. Što si, on čita, oni napisali sve karakteristike.
Kaže, što si ti, kaže, tuko, što si, da, izvadio sam i nož. Ja sam kupio onaj nož sa viljuška, znaš, viljuška, da, nož, da, ima, da, da. I ja sam, voda njega, bacio onu lopaticu i dan sam ga zakačio, čini mi se, u rame. Ja, majko, mila, kad je on, kako si smeo to? A gde ti je nož? Ako tu je. Meni su uzeli taj, ja kupio drugi. Znaš, ono, i on, ja, ko je lud, daj, ovaj nije, držav, kaže, on nije čist, i pijanica bude, on moj sestri govori, i ona piši, daj, idem iz vojske, onda, znaš. I tamo on meni kaže, meni, imaš para, jer ko imam, a ja pun džep para. I dobio noc, i kaže, a ja izvadim sitninu iz džepa, desni par ja. Dum, ono, spremim, to ne uradim, ja, ne, kupi to, ja, šta je radio? Ja gledam ovako njega, ja sam gledam, vidi, kaže, kako gleda, on nije normalno, u nezveren, kaže, tako nešto, kaže, ko životinja, kaže, u očima, pogledaj, šta si, pa jesi pio? Rekao, jesam, hoću još, pa moram. I tamo, ovo, mene, kao mora da budeš miran, sad da ti napišem, ne smiješ više da piješ, kao, sad ti lepo ideš u kasarnu i posle ideš da li kući, kao neko. I ja, kad sam izašao napolje, ja sam počeo da se smijem i setim se poskalca. Ja povedem tog druga i odem u tu kafanu gde ta devojka moja, bio sam s njom i da idem nju, kad ja došao u tu kafanu, taksi, nakup, naruču ja da pijem, oni Bosanci, Niška Drina bila ona, znaš, ona crvena. Da, crvena. Da, to, Johnny Walkera flaša meni, to je bilo podne već, znaš, ja sam do 11, tamo od pola 12, ja pobegnem od ti što me čuvaju, nema njih, ja sam utekao i sad ja tamo došao, naručio meze, svega, Bog te za čas dođe, 7 sati. Fajno, ja moram da idem kao u kasarnu. Ja onako uz neve, skroz, ma kaka idem ja za Šabac. A imao sam jednu devojku koju sam voleo tamo, znaš, pa sam dobio pismo kako me kao vara, a ja kao verio. Ta dečačka, mladalačka ljubav. I ja na stanicu, ono, samo gledaju gde su vojnici, ono, ovo, i ja taksi, da odem do jedno 50 km, da odem koliko mi uzem, 100 maraka, ne znam, da samo ne idem na stanicu, da me ne uhvate. I ja sam otišao i u voz se ubacim i do Rume. Ja sam spavao, probudi me u Rumu, tamo negde slagaću te oko 1, sigurno, pola 2, 2. Poklapa se sve. I ja u Rumu, ja se otreznio, joj, gde sam došao, ja počeo da se tresem, joj, šta sam napravio, znaš, ono, pobegu iz vojske, jebot. Imam onu objavu, znaš, ali, ja, da ne da falsifikujem, pisao onaj nešto olovkom, obično, šta da uradim, znaš, ono, otom, potom sad gledam, idem kući, i ja, taksi, i pravo mahalu moju. I sve kafane pune. Kad su me ljudi vidi, otko ti? Rekao, pa najbolji vojnik, ja, klele, majko. I ja tamo s njima popio, dođem kući, negde oko 4. Otac, što je došao? Da došao sam da uzmem neke instrumente. Koje instrumente? Šta? Da moj kuće ne mi budeš, napolje naprije s kuće, nazad u vojsku. Ma kako vojsku? Ja da vidim tu devojku moju, ja je, ostane mi u hotelu Jugoslaviju, tamo s društvom mudri, pije opet, i uveče nju vidim i krenem za Beograd. U Beogradu nađem Šabana, Šaban čitav dan sa njim bio, i uveče ja vidim isto ova, patroliram, ja opet taksi i do Rume. U Rumi nije bilo nikoga, i teraj, i dođem prezoru, negde oko 5-6, u Ljubljanu, tako nešto. Kroz maglu se svećam, znam da je bilo jezim ko u kičku kojim filmujem. I ja dolazim, neću, ko da me neko govori, idi pravo
kod Pirca. Razumeš? Ja kod njega, on, ja upadam tamo, on je počeo da radi, ja sam čekao da počne, negde oko pola devet, pa da ja sam ušao. Kad je on meni bio, otko ti? Ja došao, meni rekli da dođu. Ko ti je rekao? Ja sve nepovezano pričam. A ja iscrpljen, neobrijan, vojnik, zamisli, izgledam ono baš katastrofalno. I on meni gleda, joj, sestro, piši, piši ponovo. Gde si spavao? Rekao, na stanici. Gde? U starim vagonima, da. Šta ćeš da, jao, pa tamo skitnice i pijanice, on govori ovaj. Ja kao, tu sam spavao. I on napiše, ta. I ja odem. I sad treba doći tamo. I ja nekako dođem na stanicu, kupim onaj, ono bilo tek izašto, onaj bit, ono skidanje. Nekako da se uljudi malo neku pomadicu, Soleja bila se, sjeća se. Jeste, ona srebrna. Da, srebrna. Da. Ja malo, on uzim i to namazao se, malo se i onaj alkohol, onaj brion. I ja to malo se povratim. Imam autobus, kati tamo prilazim jedan vojnik. Vojna policija kaže, gde si ti bio? Što tebe briga? A ja sam vojna policija. A daj, reko, pusti me, čovječe. Šta je? Pa pusti me, bre, kraju. Daj mi, kaže, u objavu. Ne, u žutu, objavu. Da li sam... Skloni mi se. Odakle si ti, reko, iz Šapca? A on beše, da li iz Kragujevca? A ti si meni poznat, šta si ti, kaže, poznat si mi. A rekao, ja sam Hasan Dudić. Ja, znam te, moj brat voli tvoje pesme, ono ovo. I šta je bilo, čemu ti rekao, brate, u Boga, znaš, nagramusio sam, gde ću, šta ću. I bio sam neko kino, išao i do Šamca. Išao sam, neko napravio sam, zapio se i tako. I ja njemu to, joj, kaže, upadaj tamo da ne vidi ove moji. I on me isprati, ja uđem u autobus i do... do Bleda i onda sam prebacio se do Kasane, dođem u Kasanu, ali ovaj moj, taj zemljak, on je postoje izdo, postoje tek u martu. I ja dođem tamo, pitao je, jel' Dudiću, gde si bio ti? Cvek se zvao ovaj moj starešina, stari vodnik, ali bio lucka smola. Jel' bre, gde si bio ti? Ako bio u bolnici. U bolnici, neće biti, evo pogledaj, ona je povezao sve one dane od 28. do 31. od 31. ja sam tek došao 4. 3. ili 4. kod njega i on to overi i to se poklopilo, evo gde sam bio, ovo vidi, znaš, 28. 31. 4. znaš, i ja to njemu, aha, dobro, i vidio nešto, on gleda u mene, ništa, ja sam pravi lud, ja izduvam i pravim se lud. Tek posle, za 8. mart, sećam se, zove ovaj mene, ali tu me spaslo, sad sreće, starešina, čuješ je mamicu ti, tako je govorio Slovenac, čuješ je mamicu ti, dođe vam, kome ti mamicu? Psiš mamicu, to sad prvi put i zadnji put, a što onda, neće da me biješ, a već sam nekog njegovog zemljaka, ja i Danić, Dragan, boksovali tamo, ja mu prebio nekog njegovog, da mu je rođak, isto starešina neki. I on, a gde si ti bio onda? Gde sam bio? Na mesecu. Pa ili imaš ti papire? Ti si, kaže ona iz treće čete, da si bežao, da si išao u Šabac. Ja u Šabac, ti normalno. Znaš koliko para treba za Šabac? Čuješ, bre, nemoj meni to da govoriš, pa znam ja ti u kantini non stop misliš, kupuješ ove, kako se zove, hranu, kada je tamo, tamo najveći specijalitet bio, one ljute papričice i hemendex i jaja na oko sa slaninom, šunkom, to je najveće bilo, i neke paštete i to, i pivo njihov union, ono, to je bilo meni tamo, i ja njema, i u tome momentu traži me, ovaj neki iz komande, kaže, Dudić, kaže, je li tu?
Kaže, jeste, hitno da se javiš, kaže, kod ovoga kapetana u štab. Ja tamo, gde si, sad sam dobar s tim i moj major Šipčić, on je bio komandant kasarne. I on i taj kapetan živjeli su u Beogradu do skoro, ne znam, ja mislim da su još ovde. Našli smo se posle mnogo godina i jedno vreme smo se družili, viđali. I kaže, ti ideš, pakuj se, ideš, ovo je najinteresantnije, ideš, kaže, u Kranj, u klub, budi dobar, ovo ćemo da ti, sad još ništa nije, što sam imao problem za zatvor, a i to sam posle odradio, jel mi je on pomogao, taj major i tako dalje. I ideš u Kranj, u klub da pevaš. Jo, te sreće, jebote. Zamislim, i tako bi, odem ja tamo. Kod jednog zastavnika, što je kod nas, ja se javim njemu, Spasić se zvao. Moje facu neku, kao žučka, beo, tako. Vrlo fin čovjek bio. Prijatan, znaš. Ja sa njim uvek sam imao jedan lep odnos. I on meni udari. Ja ti, kaže, sinko, želim svu sreću, vodi računa, tamo ti je super za tebe, tamo znaj, tamo kad si, samo drži se, uči taj program i da te ljudi zavole. Rekao, važi, hvala puno. I on udari meni onaj pečat, taj mart. Nije bilo ni 3 meseca u vojsku. I kao treba tamo da mi oni, da, oni tamo produže mi bojni ruk. Ja došao tamo u Kranj, to je ludnica, velika kasarna. Oni čuli da sam ja tamo, momci, svi se to za čas se čuje. Neki ludak iz Skopja, lud, vojnik bio, popeo se na drvo. Neće da siđe. Ja došao s njim, siđi, batko, i ajmo na pivo. Mene, kao da sam ga magnetisao. I nas dvojica se zdužuju u kantinu, napijemo se. Dosta neke starešine iz Šapca, Beograda, Kravijevca. I s njima se, s prijateljim. I sad ja dođem kod jednog, kao pripadam u toj četnik. Kaže mi, pa nemaš ti veze sa mnom, čoveč. Ti si u klubu. Svi me kaširaju. Niko ne da me primi kao vojnika, da me prijavi da sam njegov vojnik. Niko. Kaže, šta se radi? Ja vidim u kantini, traže mene da pomognem. Dođe vam, Dudiću, da krećimo. Znaš da krećiš? Znam, reko, gde nema veze. Ja tamo brljam četkom. Od konjušnjice mi napravimo, bilo jedno, koliko bi, jedno 60 kvadrata, 70, možda i 100 zgrada ta. Sigurno, 100 kvadrata. Mi smo to sredili, doterali i napravili klub. Ispao on za nas. Mi smo, znači, istureno odelenje. Niko od nama ne vodi računa. Mi smo u tom klubu, tu kao vežbamo, mi smo sve napravili i binu, sve. I tu spavamo, nas devetoro bilo. Jedan Slovenac truba, neki iz Vranja, bagi, gitarista, harmonika, šta ti ja znam. Napravili smo neki bend i pevači, bio albanski, peo jedan, ja, dobro društvo, neki slikar bio umetnik s nama. Međutim, mi sasvim oslobodili. Imamo probu, kad hoćemo, onda 3 dana pevamo, 4 u klubu i to dolaze, igraju, plešu. Ja, lepote, lepi devojaka, Slovenki. Počelo ono, znaš. I tu smo mi uživali, pune nam kasete piva, svega. Nema tu, koliko carevi živimo. Sećam se, u avgustu mesecu, dođe Lončar, kapetan Lončar, posle on bio čuveni komandant neki, Zagorac, upade nam u prostorije, ili moj kuvan i opsu, šta vi ovde glumite, ko ste vi, bagro jedna, ne meni, onima, ja sam bio povučen mirno, ja sam, znam da, i on, nama, svi da se vraćate, odakle ste došli, ili vam jasno, to sve ruši, nosite ove kasete, uzmite to u roku za 2 sata da vas ne vidim. Lele, majko, otvori se zemlju, a to nigde nema na svetu. Šta ću ja imati?
ovaj tras za Bohinjsku. Ne, našli su mi pizgavar koji ide danas, odmah danas vodi koliko ima tu, još neka vojska ide, nosi neku hranu za Drulovku, stražu, uz put odvedite njega tamo. I ja došao kad sam ovi vidjeli moj, otkud ti ovde? A ono stara vojska otišla. Došli. Ja kao stari vojnik sad, kao ja. I joj, sad mi čekamo da dođu i mladi. Meni odi vamo. Ti će da prihvatiš. Niko da me primi, da me ono, niko, znači nema. Ja opet se vratio u moju četu. Tamo ludaci otišli, oni, nema nikog. Kaže, ti ćeš da vodiš odelenje. Ja? Nema problema. Ja sad vidim, šta se tu snalazi se. Kaže, da moraš da stražariš, ja okupim ekipu, mi je na stražu, znaš. Neki zapisničar i ono, ovaj, idite, ja napravim, ja na prvom mjestu, ja još na drugom mjestu, moji drugari. I kako dolaze ovi mladi vojnici. A bio jedan iz Trstenika, odak starešina, voleo harmoniku. Žarko se zvao, a on je bio poručnik, ja ga učio kao da svira, da peva, voleo on, znaš. I, ovaj, kako dolaze vojnici, prvo moraju kod meni, ja pregled držim. Dođi vamo, šta ima tu? On izgubljeni, koji ja? I on u rakiju odmah usipu daje, ono pečenje. Samo, konfiskuješ. On sve uzima, znaš, njemu ostane, neću sve, ne daj Bože, mislim, ono, podeli ima. A da, jadni svi dolaze, pogotovo naši tamo iz Srbije, svega ima. I ja, i hrane, i pija, nosim Žarku da pijemo, starešnim Dudiću. Uče mi kontrola, teraš me, a on bio smešan, simpatičan, dobar starešnji. Ovaj, i tu nam je bilo lepo jedno vreme. I onda nas, staru vojsku, na stražu, na mrtvu stražu. Sačuvajte Bože. I onda sam pravio frke, ne idem u stražu, ideš u zatvor. I onda mi stiglo i ono, i to povežu mi. I onda sam bio dosta, gostovo sam, ali sam bio tu na kapiji. I tu jedino ima parno grejanje. Ima, ako mi tu nema, ja onda idem u bolnicu. Bolestan sam. I u bolnici nova, ova, dom zdravlja. Znaš, ono mali, ali ima soba fina, kupatilo, novo, sve ono. I ja malo bolnica, malo zatvor. I tako sam proveo. Kad je došao red, ali moram ispričati jednom kad sam pobego ja na ruski kažem, u grad, sam. Nemam koga da vodim sa mnom. Svi se plašim. I ja kroz tamo neke izađem tač i u hotel, u bar. Ali rekao, znali su oni da ja idem. Ja sam na par puta. Ja dođem tamo, to je pravi bar. I bili su neki muzičari, ne znam odakle, iz Srbije, ovi barski muzičari. I ja kako dođem, flašu četača, kole, nema tu hrane, već imaju bademe, one, znaš. Da, grickalice, da. I onda dolaze ove dame, sa mnom sede, ja pijem s njima, nazdravljam, gluvim. Zaboravim. I negde oko pola dva dolazi ovaj moj starešina, ovaj sad, hapsite ga! Ja kažem, ne, razumem, sedite ovde, da sednete ko ljudi ili idite, čekajte me, doću. Ne pravi se lud, sedi tu, a ono već nije bilo. Par gostija za Šanko, mi ove igračice, samo dve. Iko, sedi ovde, a njemu gore, kao, znaš, sedi, a ovo je, kažem, malo ga za, znaš, sedite, ovaj, kapetan je on poručan, kao, ne zna, znaš, sedi, ja, kao, ja njegovu ruku njoj na nogu, znaš, cirkus pravi, znaš, i tako, ovaj, oni sačekaju, mi popijemo ono, ja njega, ajde, popij ono, ja zapevam. I to, tako ja platim ceh, ono, ovo, i mene u džepiju tamo. Kaže, a kad ćeš mi učiti da sviram? Kad si na službi? Za 4 dana, kad 5, dežurni, ja njega učim. Nikom nisu rekli, lepo, njima lepo bilo, proveli se, videli ribe, videli malo život onaj pravi. I tako sam, i posle nisam, hteo
kaže on, neko će to cinkati i ne ide izbog mene i ovde sam ovako, ona mu čin skinuo, šta ti ja znam. I ali, i onda, to je tako teklo, znaš, i išli smo na veliku vežbu, i ta vežba me života koštala. Znaš, 20 i nešta dana, pred sami, to je februar, a u aprilu izlazi se iz vojske. Ne do Bog nikom. To smo nagrabusili svi. To je spavanje u snegu. Da, da, da. Ma, to je jezivo bilo. E sad je došao dan kad treba da idem kući. Ali sam imao neku frku, s nekima sam na straži me napao, neki, nećemo sad, nije ni lepo da pričam. I to jedva sam, bilo je, Boga mi, baš ono, život ili smrt. I jedva sam, međutim, idem kod ovoga dan pre, kad treba da izađem, da se javim, jer meni stoji onaj datum. Ja došao kod gospodina Spasića, druga Spasića, kako je onda bilo, kaže on, šta je, on šuško, Dudiću, znaš, šine, šta je vam re? Pa ti si tamo bio, ni tebi nisu udarni, onda si bio u vojci. Ti si unikat u ovoj državi, u Jugoslaviji. Da, ti si u kasarni, a nisi vojnik. Nisi upisan da si uopšte došao ovde. Pa rekao, vidi, jaj, kaže on, čuti, i on mi udari da izađe. Da si došao? Da, ne, ništa, samo produžio, samo ono, produžio pečat bohinjska da sam oslužio. Sutredan, jedva sam ovaj, čekao da ne izađem, razumeš? U tome nailazi ovaj što sam se zakačio, da ne kažem. Taj razvodnik. Pa da, i ovaj, i prođe pored mene i stavi onaj, da me uvode, znaš. No, nož, da, na pušku. Povuče ga neki drug moj, spuca ga tamo, kaže, pure ti ja, trčećim korakom, sreća tamo, stanica, odmah, i u autobus, kad sam došao na Bled, uf, i onda za ovaj, za Ljubljanu, iz Ljubljane, voz za Via Ruma Šabac. A to se ništa nije znalo, tad novine nisu ništa mogle ni da saznaju. Ništa, kako? Regularno pevač otišao, služenje vratio. Ma nije ono bilo, ono je bila, ono je bilo gore nego na Golom otoku. Často reći. A da li si ti zaista... Mnogo sam pričao... ...predvideo da će Tito da umre? Pa to je, to mi se dogodilo. 24. i tamo je svoj zlo mi se dogodilo. U toj prokletoj kasarni. I to posle tog avgusta, posle par meseci, 24. i 11. imao sam problema ja sa sinusima. I primao sam pencilin. I pre mene ja, ali bio sam ja i stalno na toj straži, vodio sam kera. Imao sam bos i još ne znam kako se, neki bos, ja sam ga dužio. I jednom ja ne idem u koraku, u zonu, ja, znaš, ono, ovaj, zima ujutru, četiri sata, ono, i znaš kako je tamo, ovaj, hladnije. I on skoči na mene, zamol da mu udavi, moj ker, zamol da mu udavi. Jedva sam glavu izvukao. I ovaj, i to je se završilo, te, šta sam teo reći, gde sam... Za Tita. Da, i posle toga tih, bili smo jedno, Boga mi jedno mesec skoro dana na toj straži, i dolazim i meni pozli, i bolovi u glavi, bolovi, i pre mene dva momka umru na 7 dana, od pencilinskog to šoka. I ja primim pencilin, sećam se da je bio bolničar, Zagorac, jedan kapetan, kako se prezivao, nije ni bitno, znao sam čovjeka na vrh jezika, dakle, za malo da. On, još 3-4 bilo u stacionaru, i, a u pun stacionar, ja primio injekciju i ovako, kako sam našao ovako za zid, slika Titova, ja tu tako, eto, tako onaj, krevet, onaj. Ja kako ustajem, ja pogledam i jedan počne mi se vrti sve, pođem da ustanem, pipnem, pluća propadaju. Samo je nešto čudno, ko svemir. Rekao, ljudi, ja umirem i počinjem da vidim neke stvari, da mi se govore
da u predstavnom svetu vidim tu moju strinu, što sam pričao, što mi će vape, ona me tera. Kaže, sine, nisi ti za ovde, vidi još nekog mog strica i decu, neka zelena poljana, nešta tu, narod neki. To je vrlo kratko trajalo, a mene je bila večnost. I ja nikako, i moj drug jedan bokser, Danić, Dragan, čuveni bokser iz Valjeva, ekstra, drugi čovek, ljudima, i zapomaže, Dudiću, brate, ja čujem njegov glas i kako skočim sa onoga, a noge kao svemirci, ne osjećaš ti normalno osjećaj ove tabani, samo ovako nešto. Ja hoću da izađem i ovi mi ne daju. Ovo da izađe, ja se okrenem, rekom, ti to će da umre. Počeo sam onda, zemljotres i Crna Gora će da ode, svi ćete da odete u materinu. Ne znam, to je, sad sam se naježio, to je jezivo. I on, njegov glas, sad daje meni, ja sam čuo kad neko umire, neko kad ga povrati, ili se muči ili preživi, tako nešto. Da mi je da otvorim vrata, ja ću otvoriti sebi život. U tom momentu, ja kako grabim da otvorim, to nema ko odavde do ovde. Oni mene vuku, spremi se, paše, ono, bluzu, sve, ja nekako, znaš, ono, u blaktu ima, damo, izu, obaca mi i opet oni vuku, ja jedva vrata, otim sve kvake i zavoliko izvaci glavu. Kad su oni što su sedeli u hodniku, oni su izleteli kroz, ja sam bio kao vampir, kao veštac, zelen, ogav, meni su pričali vojnici, ono je, kaže, strašno. Ovaj moj drug se onda svesti, čovjek, to je jezivo, Boga pitaj. I ja otvorim ta vrata i uzme vazduh, jer je ostao sam živ. I on me, sećam se, taj neki bolničar ludak, stavio pod neku lampu, palio lampu, kao da dođem sebi. Budale, trebali su kontra šok odmah da mi daju, ništa nisu uradili. Da bi doživeo posle sat vremena, ne puni sat, taj ludi moj starešina, kontra kontaminacija, kao snegom, da se umivamo, šta ti, a ja, mrtav čovek, kako sam preživeo to? Ono je osuda na smrt, ono su muke bile, bre, niko mi nije pružio pomoć. Posle sam otišao na kontrolu u Kranj i neka zemljakinja moja, doktorka Janković i njen muž doktor, oni su iz Koceljeve, ona je, ne znam, taj doktor, njen muž, ne znam da li su i živi ljudi, volio mi da su živi, sve najbolje želim. I ona meni kaže, moj Hasane, ti si, znaš ti da si ti ostao, Bogu, hvala, živ. Dvoje, kažem, momaka su umrli pre tebe na 7-10 dana. Gorka uspomena. Pobedio si smrt. Pobedio sam. I onda sam želeo bar 5 godina živim. Ali evo, hvala Bogu, doživeo sam da dobijem i sina i unuke i da budem velika jugoslovenska zvezda, da pišem najlepše pesme, da budem cenjen od naroda. Ali je došlo ovo vreme malo zlo i čudno. Ja bih voleo da se, što rekao patrijarh, budimo ljudi, da budemo ljudi, jer život je, prolazi kao san, jer ovaj život nema reprizu. Kao što kaže tvoja knjiga, evo da kažemo gledalcima, možda neki prvi put čuju, dakle da si ti u stvari i pisac i da je ovo knjiga, dakle, koji si napisao, gde ti nisi birao reči u smislu istine. Pa to je životna ispovest. To piše, to je ovo što sam pričao. Evo, tu se nalaze i fotografije, evo upravo priča vezana za JNA, to je slika iz vojske. Ima sve tu, to je jedna predivna knjiga koja govori čovek kako počinje od nule, kako je život. I ima i dobri strana, ima i normalno... Mnogo ima tvojih kolega, priča o njima, Safet Isović, Šaban i tako dalje. Ima i Džeja, ima i Halida Bešlića, ima svega, nema šta nema. Reci nam nešto o Halidu Bešliću. Pa sve najbolje. Bili smo jedno vreme malo ljuti jedan na drugog, ali mnogo smo mi bliski i on jedan slab sam prema njemu. On je jedan od mojih
prvih pevača s kim sam započeo i veliki uspeh napravili sa prvom pločom, Ta je žena varala me i pesma Samo o njoj. Sve najbolje mogu da kažem. A eto, ti si napisao njemu tu... prvu ploču, veliku, da. To su mega hitovi. Ma, mega hitovi. S njome se i probio i posle, hvala Bogu, on je jedan, zaslužio je. Mučio se i on ko... Eto, da kažemo gledaocima, da dogovaramo sa Halidom Bešlićem intervju, tako da možete da očekujete to. Halid je... Ako se malo popuste ove mere, da jako brzo... Hoće on, je, slobodno recite da ste moji prijatelji. Svakako, mi smo ga već kontaktirali. On je predivan čovjek i dobra duša i namučena duša i Bogu hvala što je uspeo, zaslužio. Halid Muslimović, isto čovjek kome si napisao nekoliko pesama. Jesam. On je isto dobar saradnik i dobar čovjek. Mogu da kažem da Eto, i jednom prilikom ćemo i sa njim snimiti svakako intervju. Tu su, eto, Vida Pavlović, žena... Kraljica narodne muzike, da. Pokojna Vida. Jedna onako jako, da kažemo, tragična priča vezana za nju. Da, malo su ovi, nisu dobro snimili, ako ste gledali na televiziji, ne reklamiramo. Trebali su da pitaju neke ljude koji su s njom, ja sam s njom prijatelj od 70. godine. Kada je počela s Bucom da radi. I dolazila je u kuću kod nas, kod Šabana i kod mene. I sarađivali smo, ja sam je pisao baš prave hitove. I radili smo dugo, Šaban, Vida, ja i tako. Ali imala je tragičan kraj, ali ostala je kraljica narodne muzike. Da li je to žena, jedna priča, dakle, onih zaboravljenih zvezda, odnosno ljudi koji su nam dobri kada ih slušamo ili gledamo, uživamo u onome što su oni stvorili, ali kad njima dođu teška vremena, svi ih zaboravljaju. Pa, lako se ovde u ovom našem životu ljudi lako zaboravljaju. Ja sam naučio da poštujem od malena, znao sam respekt prema ljudima koji su me učili i da nikad vaspitavan sam tako da ne zaboravim one ljude koji su mi pomogli. Šabana, Bucu Jovanovića, Iliju Spasovića, Docu Ivankovića. Te ljude ne mogu nikad da zaboravim. Jer su mi dali put, usmerili me da budem neko i nešto. I opravdao sam. Opravdao sam svim, možda nije bilo toliko očekivanja, ali ja sam verovao u sebe i bio sam srećan što je Buca Jovanović verovao u mene i čak se oduševljavao mojim pesmama i mojim pogledom na muziku u to vreme, kako sam ja narodnu muziku, kao što je on pretvorio u narodu, ja sam oplemenio je sa modernizmom. Prvi sam ubacio u narodnu muziku džez, disco ritam, ali pesme da žive. I danas dan moje pesme žive od 40. kusur godina. Da, eto, 51. godina tvog pevanja. A 48. komponovanja i snimanja ploča. Reci nam nešto o Tomi Zdravkoviću. To je toliko divan čovjek bio, meni se. On bio ovako malo čudan, možda nekima. On je bio, sam u sebe se zatvori, ali kad popije, onda... Malo, bio je meni toliko drag čovek, imao je neke fazone svoje i znao je da se i našali. Kad mu je neko drag, on je bio, a kad mu neko, pusti ga indijanac, krompir i znaš. Imao sam tu čast da s njim, kako sam došao u Beograd, kao dete počnem da pevam i posle na turnejama. I baš smo radili nekoliko jakih turneja. I ostao mi je baš u sećanju velikom, čak sećam se, išli smo na jednu turneju, ja mislim sa jugoslovenskom estradom Mumin, kad je bio glavni direktor, išli smo tamo negde, baš tamo gde sam ja pevao kao dete. I on mi je pesmu moju analizirao, što sam ja napisao, došao sam iz vojske i sad
ovaj, njemu sam pokazao i on kaže tako, kad pišeš pesmu, moram da ima početak, sredinu i kraj. Kao film kad gledaš. Kaže, mora da imaš dobru temu, da imaš lepu poruku. I to sam zapamtio od njega i čak šta više, imao sam na raspolaganju dane i dane, a i to naše putovanje je trajalo od Beograda do ja mislim, do ovoga Petrinje, Karlovca. Prvo smo u Karlovcu, pa onda za Petrinju imali koncerte. U Liku, u Kordunu i tako dalje. Je li bilo ono, zaista što se govori, sve što zaradi, da... Pa bio je on kavaljer, on je znao da nagradi... On je znao da nagradi konobare, kuvarice, ljude koji rade, higijeničare. On je takav bio. I on je se mučio. Ja znam njegov čitav život. On je meni dosta drag čovjek bio. I ovaj... Ostavio u sećanju, on i Šaban piju, ja tražim gde su, mi bili na moru, tamo tu nema neka hit leta, ovaj, i oni u Puli, tamo, sećam se kroz maglu, neki restoran kao drveta, ja tamo uđem i, oni već je raspoložen, dva velika ovala, škampe te, ovi, kako se zovu, školjke, ovaj, i svega, ajde, sedi, oni piju vina nekad, sedi, probaju, gde to, šta ćeš da, pljeskavicu, nema to ovde, idi tamo na, ono, znaš, ne roštin, ovde, probaj ovo, i oni mene nateraju da ja probam u močeni, znaš, ono, u belom, na buzaru, i ja probam ono milina, i ja se zavolim, ovaj, tu morske plodove i to, od tad, i onda sam i naučio to da spremam. Ali, zahvaljujući Tomi i Šabanu, zavoleo sam morske plodove. Ali, Toma Zdravković je bio taj koji je nekad i zatvarao kafanu. Ma da, pa joj, šta je bilo, joj, imao sam ti pijanki, bilo je, joj, Minimax, Šaban u Škoplju, Toma, Kvaka. Kvaku sam mnogo voleo, to je bio isto veliko srce i ljudina. U zadnje vreme ga slabije spominje, Iko se ne seća, ali on je tvorac onog emotive i lepe muzike i pevač tuge, kako bi rekao. Kvale bio. I oni se napili u hotel, kako se zvao hotel, majko moja, u Skoplju, nekako da... I sad počeo koncert. Kažem, meni Minimax vodi program. Kako da mu, idi, izađi, kako si vodio po malim salama? Isto. A ja meni sad, rekao, dobro, ajde, pa ću ja tebi srevanširati. I ja izađem. Ovi kaže, šta ti je, čutite, rekao, ekipa je zid smrti, rekao, ja moram da počnem i da, dok ne dođe neko da peva. Znaš, i ovaj, razmišljam celo vreme kako se zove hotel, ali ovaj, i ja sad na biru muzika počinjamo, rekao, i ono, otvaraju se zavese, ovi kolo sviraju. Ja, dobroveče, poštovani prijatelji, pozdravljam vas ispred te i te strade, ono, ovo, imam izuzetnu čast da vam predstavim Narodni orkestar, taj, muzičare, ono, ovo, ja sve polako, okolo, da ispričam u vremenu. Evo, rekao, i moja malenkost, bit ću vrlo kratak i jasan, pozdravljam vas, Dudi Hasan, oni jo, znaš, ono, i su, i ja počinjem pesmu, jednu, drugu, pa teram harmonikaša, improvizaciju, pa bubnjara, solo, i stalno se okrećem da li ima nekog, dođe jedan po jedan, dođe prvo Kvaka, pa Toma, onda oni Šaban dođu zajedno, izašli na biru, baš ono, baš popili, ali su napravili ovaj, narod nije primetio, jer vina, to je hala sportova, znaš, i ovaj, odradimo mi taj koncert, ono, ludilo, i opet nazad, i nazad, i nastavi za istim stolom sve, on sredio su konobare, dali im po pintu,
da koji hoće da rade. Sećam se ja neka konobarica lepa, devojka, Toma, da te ženim, da do... I ovaj cirkus bio. I tako da sam ja njima bio pri ruci do ujutru do 7 sati. Da. Da. A je se dešavalo da nekoliko dana ostanu tako? Pa kako ne, ali morali smo da idemo u druge gradove. Ali to se nastavlja, kupi se, pa se išli smo jednom autobusom, busom koji nas vozio i tako da je tamo. Pa to je bilo, još, već je to vreme počeo sam, ja sam nekad pamtio svaku reč, sve, do pre 2 godine. Kako mi brat, kažem opet ponovo, osjećam da ja više, pre sam znao u svakoj fascikli koja mi je pesma. Tačno znam nešta ostavim. Sad, Boga mi, ne smijem da se predam. Ako se ovako predam, Boga mi, ne piše mi se dobro, iskreno. Ne, nemoj po onoj tvoje, došlo vreme iz demosta. Ma ne, tamo vam prosto. Da. To kad riknem, onda nek sviraju, ne treba mi niko, samo to. I nek se napiju. Ali zajedno 20 godina, čeka da mi unuci porastu. Što kaže, dao ti Bog mnogo godina, mnogo zdravlja i mnogo još novih pesama, da. Ti si pevao mnogim ljudima, između ostalog i beogradskim žestokim momcima, Giški, Belom, tako, Borisu Petkovu. Yes. Kako je izgledalo? To smo se družili kod Kovača. Oni su bili ekstra, ekstra ljudi i žao mi je što nisu živi. I to znaju njihove sestre i žene, da sam ja njihov drug bio i oni stari od mene po 2-3 godine. Onda je bila velika razlika. Ja imam 14 godina, on ima 17 godina. Znaš, ja znam jednu sliku, sećam se, ja pevam, Beli mi naruči Vojvoda Sinđelić. Ja pevam i skoči neki čovek, crno delo, bela košulja, njih dvojica, on ne znam. I mene uvati da me dali. Dete, bre. Kod Kovača. To je sve bilo ovako. Oni su skočili odmah. Pošto kod Kovača je bilo kako uđeš u vrata, pa sala, pa levo kuhinja, a ovako malo napred, pa sepere. I tu su oni sedeli. Oni... I kad su neko je rekao, malo ga dave nekih, su izleteli odmah na patos. Ja sa njima, ostavim mikrofon i s njima pobegnem. A najde smo se sklonili? U Baštu, ono je bio novembar mesec. Ja onom sa Kovčiću, oni me ovako izgrejali i sećam se, Boris Petkov je u Vranju, neki drug dete krstio, i oni angažovali mene. To je pre jedno 16-17 godina bilo. Ima Boga, 97, 98, 99, ne znam. Ima tako, u Vranju, na onom, na brdu, na čuvena, na, kako se zove, kafana. I i mi je sad tu bio i kolega, onaj Diki, isto iz Vranja, što peva, odličan pevač. I još neki momaka i Boris kaže, e, moji ljudi, Hasana Dudić, da vi proživite, kaže, jedan deo šta je on proživeo i ko je on i koliko mi njega svi volimo. On je s nama bio i on onda ispričao meni ovih uzmino. E pa kaže, on je naš drug i naš brat. Tako da... Koje pesme su naručivali? Pa u to vreme što su bila aktuelne, znaš, to vreme... Bilo je od Tome Zdravkovića, od Muharema Sebrezovskog, Šabana, Safeta. Ja sam to sve znao. Pa to su bila vremena, za najbolja vremena, mislim, sećanja. Svaki dan su kafane radile. Samo jednom u nedelji, ili nedelja ili u ponedeljak ne rade kafane. Slobodan dan. To je bilo puno. Svi lokali u celoj staroj u Jugoslaviji, čini mi se. Ali nije smelo tada, dosta je bilo hrabro pevati pesmu Oj Vojvodo Sinđeliću za vreme... Ma znam, ali ja sam peo, smatrao sam da tu nikog ne, tražili su, meni je posao da pevam, ali nikog nema tu vređanje, razumeš, pevalo se
ovaj najnormalnija tekst, nije tu ništa nacionalno, po meni dete sam na kraju bio, šta sam ja znao, Jel Giška govorio, ako možete, ovu pesmu? Ma on je bio idealan, bre, on je bio ljudina, princ pravi, ljudina, Boga mi je pravo, ti ga kao sam da ga gledam, bio ikona, ljudina. A interesantno isto priča vezano za to jeste i koliko se tad zarađivalo, koliko se danas zarađuje, ali tada se čini mi se i više trošilo i ljudi su bili opušteniji. Naprimer, ti kad zaradiš nešto, ti nisi kao tvoj otac. Da, tako, ali mi smo pre živeli, mislili smo da će celog veka biti tako. I ja sam mislio, ko će... Od danas do sutra. Ja sam mislio, išao sam korak po korak, napravio sam ime, sad ću da živim od toga. Međutim, kad sam najbolje taman se situirao, ispadaše nemiri. Napraviše nam haos u zemlji i godinama, evo, 25, 30 godina, mi smo preživjeli sve najgore. Meni je žao i zbog dece, a i zbog mene pola života, imam 63, četvrta godina, pola života mi je otišlo u propast. Je li tako? I vi mladi. A plus ova korona. Korona nam dođe glave. Mislim, ovo po meni je veštačko. I ja sam isto rekao za koronu. Evo imam svedoke. Pre dve godine u kancelariji sam bio i sedim im, slavili smo nešto, jer kad ljudi moji, imam osjećaj da će 2020. biti ubistvo za čovečanstvo. Jedna od najgorih godina. Gora od tifusa, tako sam nešto lupio. Tako i bio. Jesi u pravu, da. Jesam, Boga. Reci nam, eto... To je možda neko indiskretno pitanje, ali nosiš u novčaniku sliku jednog čoveka koga si slučajno upoznao u tramvaju, a koji je, eto, u srcima svih nas i dan danas. Jeste, istina je. Patrijarha u mojoj torbi, u mom novčaniku stoji slika. Isto u mojoj kancelariji, patrijarha. To mi je, Pavle, to je najbolji čovek koji je rođen na planeti. Kako ste se vi upoznali? Pa on ima sestru, koliko ja znam, na Voždovcu imao. I on je išao tamo u crkvu. Gde je on išao, ali smo se nalazili na Slaviji. Da li devetka, da li desetka je išao tramvaj na Voždovac. Jer ja sam sa Slavije, uvatim tu i idem na posao. Kod Kovača sam peo na Voždovac. I uvek smo, i upoznali smo se na stanici, i uđem, i mi je uvek ja iza njega bio. I ja gledam ovako uvek u njega klinac, u njega, on je bio svetac, ja sam njega video kao sveca onda. I on, ja uz njega, i mi svaku noć, skoro, svaku retkost kada ga nestretem. I uvek iza tramvajđe, ovoga što vozi, stanemo i on, on je mali, i ja uz njega. On je tad imao 50 i neku godinu, čini mi se. Ali onda je izgledao pravi svetac. A nije ni bio još patrijarh. Ba da, i on je, tako sam ja njega upoznao, i on je mene sve ispitivo. Odakle si? On je meni rekao da je iz Hrvatske, da je bio obučar. I ja njemu kažem, moj tata je obučar. Ozbiljno, rekao, da, moj tata je čuveni šabački obučar, Mika Dudić. Ozbiljno, jao, vidiš, kaže, ove cipele, ovo sam ja napravio. I ja njih nosim, to sam ja, kaže, meni napravim. To sam zapamtio, uspeo bi glavu da stavim u kratu. I onda sam s njim tako uvek i on, i prođe to vreme, neko, ja sam bio u Sarajevu, život, evo, ovo, 96. 7. Možda i 8. ne znam, ali ja mislim 6. 7. 8. Ja idem za šabac i idem na bus, šta, autobus do kuće za sat. Kad ti, to je 24 peron, a da li 22 ili 23 on čeka da ide za Pećku patrijašiju. Čeka bus.
I ja njega vidim, ja ne mogu da verujem. Ja priđem, poljubim mu ruku. Rekao, ja sam onaj dečak što sam na Slavi, znam, kaže, obućarski sin. I tu, Bog zna kako, rekao, želim vam srećan put, rekao, idem do Šapca da obiđem familiju i tako. Ajde, živi, od sve. I razbolim se ja 2008. godine, udes, jedva živ ostanem. I on na neurologiji leže i dole, ovaj, postaje otvorena crkvica mala, ja sam bio tu, ovaj, kada se gradila i kad se otvorila i svi popovi me znaju, taj pop mi je krstio sina, Mikija, ovaj, Ratko Savić. I ja tamo kad ti, ovaj, momak što čuva patrijaha, i on kad me je video, znaš, drago, bilo mi je tako se upoznamo, ako ja znam patrijaha, prenesto mu moje pozdrave, volio bi da ga vidim. Kaže, reći ću. Kad ti sutredao, meni kaže, patrijah, seća se tebe, kaže, znate. I rekao, samo me uvedi da ga vidim, da mu poljubim ruku. I ja uđem, poljubim ruku i on, rekao, molim se Bogu za vaše zdravlje, da si mi živ i zdrav. I ti, kako je on znao, da mi je dao neka dva krstića. Kako da ću za unuke, ej, to sam se naježio, uverim, evo, kaže, za tvoje unuke. A tad sam imao samo unuku. To mi je dao. I ovaj, ja sam ovaj, par minuta, on je odmarao, ležao, ono, znaš, i par reči, poljubio mu ruku, poželeo mu sve najbolje. I posle, ne znam koliko dana, opet me ovaj dove da ga, ja, sedeli smo, ajka je opet da te odvedem, bit će mu drago. I tad, ovaj, i kad je umro Cune, kad je umro patrijarh, ja sam plakao ko te, voleo sam ga i volim ga dok sam živ. I, ovaj, to stvarno, Bog mi je svedok. I ovaj, kad je umro Cune, ja sam normalno ispratio sve moje starije kolege, red ide da nalaže da... I ja tamo kad ti ovaj, sad je taj što je bio kao Đakov, šta je bio, ne znam, o taj ovaj, sad je svešten, sad je starešina svima. I on je valjda glavniji starešina. On kad je mene vidio, o, Hasane, izi u mene, izdavi smo se. Svi gledaju. I on svima kaže, samo da vam kažem, pokojni patrijak je poznao Hasana Dudića. Viš ti kako ljudi jedan jedan put ozbiljno, rekao, to je, šta je to, rekao, on je za mene, i ovi, toliko su moje kolege, drago ih bilo, i ovaj, i seo sam i popio sam rakiju za dušu Cunetu i bila njegova supruga Lela, čini mi se da Cuneto, ovaj, i svi oni tamo, tako mi je, ovaj, on, taj dan ulepšao, tako, ovaj, on je to lepo, iskreno rekao i ovim putem mu želim svu sreću da bude patrijak i da bude glavni za ovaj, za ovu, kako se zove, za patrijašiju. Da, zaista, mnogo, mnogo tih lepih stvari ti se desilo, ali, eto, desilo ti se i da kažemo, jedna situacija, ispunila se ona kletva, da Bog da imao pa nemao. Pa ja ništa nisam izgubio u životu. Ja sam narodni čovek i ovaj, ja sam kosmopolit. Ja nisam nacionalista. Ja volim sve ljude dobre bolje. Poštene ljude. Ja ne gledam da li je Slovenac, da li je Crnogorac, da li je Rom, da li je Albanac, Hrvat. Ja samo gledam dobar i loš čovek. Ja sam upoznao mnogo ljudi, mnogo nacija. Čak u Beogradu stanovao sam i sa Kurdima. Nema s kim, nisam. Svima, svi su ljudi, ima i dobri i loši. Samo ovaj, treba da budemo ljudi, što rekao patrijarh. Kako si... Ovaj, ja nisam, ja sam imao, ja sam rekao kako sam kuću maltene poklonio. Ja sam obezbedio
pokojnog oca, majku, brata, svima napravio kući. I moj i mog sina. Sve što se izdogađalo, mene je ubilo ovaj nerad. Ubila me ratno stanje. Ja ovi iz Bosne, ja Sarajevo volim kao oči. Volim Bosnu od Bjeljine, Zvornika, pa ovamo Tuzla, Zvornik, Tuzla, Kladan. Kladuše. Pa celu, pa Kladušu, kako da ne, celu Bosnu volim. I ne može mi niko ukrasti i ne dati mi da volim Bosnu. Ja volim. Za mene Bosna, majka mi je iz Bosne. Živeo sam tamo. Najlepše sam dane života proveo, karijere. Slavu sam stekao. U Beogradu sam počeo. Ali ja sam jedini koji iz Beograda otišao u Sarajevo i napravio karijeru. Jedini. Svi iz Sarajeva dolaze u Beograd. Koliko si prodao ploča? Pa ja mislim da sam jedno 20 miliona kao kantautor nosača zvuka. Toliko sigurno sam prodao. I kazat će ljudi, on kuka, on nema. Pa ja sam trošio... Kako si izgubio to bogatstvo? Pa ne, pričao sam ti. Pa uložio sam u tu kuću grdne pare. U tu kuću. Napravio roditeljima kuću. Ženama, svima sam, kome sam mogao dao, pomagao. Uvek sam živeo široko. I kad imam i kad nemam. Mene može samo da mrze ljudi koji su zlobni, koji su baksuzi, koji ne misle sebi dobro, a kamoli drugom. Ja sam ponosan što mene poštuju naši veliki političari, veliki umetnici, veliki sportisti, veliki ljudi. Ja sam dete obučarsko, ja nisam usijana glava, ja znam šta znati imati i nemati. Nikad nisam bio obojen nacionalno, nikad nisam mrzio nikom. Ja sam se radovao svakom uspehu, kad neko uspe. Kad čujem lepu pesmu, meni srce voliko, uživat ću u toj pesmi. A ja sam pobedio 2019. na Saboru. Meni, svi koji su bili, svi me tapšu ono ovo, kad sam pobedio, retko ko mi je pružio ruku. Nije dva reda izašto. Kakve su kolege uopšte pevače? Ili ima kolegijalnosti među pevače? Pa nema, pogotovo mi stariji kolege, na primjer ja, moje staro društvo, Mitar Mirić, Marinko Rokvić, Aca Ilić, Biljana Jevtić, Zorica Kemišta, ne govorim, mi smo i kumovi po bratu, onda nekog ću zaboraviti, dosta tu ima kolega i Brena, i nju izuzetno poštujem. Mi kad se vidimo, srdačno se pozdravimo. Sve te kolege moje su stara generacija, imaju dušu. Ali uvek je bilo zlobe, da budemo načisto. Znaš, uvek je ono ovo. Ali mi smo opet poštovali se u ljudskim merama. I nikad nije došlo dok ovo sad ovi mladi pevači. Nemam ništa protiv mladi. Pa ja sam čitao u života mlade pomagao i pisao im pesme. I dao im i vetar u leđa i pomagao im. Da bi sad ovi pevači mladi, to je retko da ti neko priđe, da ti neko, da te pozdravi. Pa misle da su najbolji, da već sve znaju. Pa šta oni ne znaju, bre, ono što nam bubaju, to pevaju. Kakve su ovo pesme? Da šta je žalosno? Što su posle 2000. godina i 90. počeli neke tuc, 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 tuc i neke pesme Sačuvajte Bože i ova deca naša koja je rođen pre 20 godina, oni su njega odvukli od prave pesme. Sad oni tek kad otac... E, joj, lepa pesmačka, Hasane, ova, joj, onda ti je vrh pesma. Ali sve je to luk i voda. Ja ne znam, ja sam hteo da padnem u nesvest, kad ja vidim, sedim, ba, pričaju neki, nazovimo kompozitori, pevači. Znaš, brate, mora da imaš najbolju čuku, mora da imaš telefon najbolji. Iskida se pričajuće, gledam, šta je ovaj lud, šta je ovaj priča. Pa dokaži se, bre, bit ću u starom modelu, pokažem pesmu što sam napisao, to je to. Šta ti treba da imaš? Pa šta ti, jesi ima neke, ili šta, reklamiraš Rolex, ili ova odela iscepana što nose i ja, ničem. Ja sam naučio od Safeta Isovića, od Šabana, od Tome Zdravkovića, od Tozovca, od Cuneta, kad izađeš na binu,
u odelu, pa i Marinko Rokvić, i Mitar, i ja. Dobro, Mitar je voleo blještave boje. On i dan danas voli to. Ali on fura svoj fazon. Da, ali on, a ipak on zna da se obuče pristojno. Dok ova mlada garda, oni iscepane pantalone, minđuše, brnjice, glume ludilo, ja i volim svud, prvo oni se mojim sinom druže, i ja volim tu decu, ali šta je njihova budućnost? Da pevaju ove sračkalice, da izvinete, i trla baba, i lan, ona je bila pesmetina za ovo, da je prođe dan. Ovo je stvarno pesme koji nemaju ni teme, ni poruke, ni ništa. Ali ja bih voleo da je malo uređenije taj sistem, da je uređeniji, ali jedna lasta ne čini proleć. Šta se desilo pre 10 godina, evo već ima, a vezano je za tramvaj? E, to je jedan doživljaj. Stvarno, ljudi imaju padove, uspone. Ja sam sve se držao dobro tamo negde do 2000 i neke godine, tamo 5. 6. do 8. I onda sam išao sam s jednog koncerta, a imali smo i zbog smeća na u Bijeljini. I vraćajući se, imao sam udes. I od tad pakao bolnice, normalno nema ni rada, ni posla, malo veće gazde, pa otišli su u kanal. I nemaština i sve to. I ja sam došao, ja sam u hotel Slavi stanuo prvih dana kad sam u koče kapetana u estradi bio, pa sam tu nekoliko noći spao. Pa normalno bilo skupo, pa su me one bungalove stavili da crtnem ko poljski miš. Uđem ja u trama, idem kao nešto da završim. Završao sam nešto za ove moje bolničke, nosim pretrage doktorima, šta ti ja znam, dali su mi da idem, da tražim, da idem u penziju. I sad ja, taj doktor mi rekao, ti moraš u penziju, ti si nesposoban, imao si potres mozga, kičma, glava, neurološki, nisi. Rekao, gde ja da idem, da mi se smeje narod. Kako smeje, kad to, mlađima na tebi se dogodi. Koliko imam staža, rekao, blizu 30 godina. Jer ja sam plaćao, ja nisam bio klošar. I ja uđem u tramvaj, sedem, kad ti, dve stanice, kad ti čovjek kaže, izlazi, grupa nove tramvajđe, izlazite, kaže, svi napolje. I ono, narod izlazi. Ja ostane sam, kad ti on pravo meni ide, koji je ovaj ludak, šta je ovaj, šta hoće sad od mene? Kaže, ti ne izlaziš. Rekao, čemu je problem? Ja se već spremio. Šta, sam mi ovo treba? Rekao, još samo mi ovo treba. Šta, ga nisam negde diro, da nisam neka žena, pitanju. Da sve čovjek pomisli. Ne, kaže, ti si, kaže, pevač mog života. Tvoje pesme sve najviše volim. Sad te vozim, samo tebe čitav krug dvojke. Joj, majko mila, ja sam... Ja ne znam da li da smijem, da li da plačem, da li... Evo sam u mukama i financijski da budem od nas, ne znam, razmišljam šta ću, kako ću, sve to ide, nešta, nije to to, nema ni autorski, baš nisu nam dali, ustopirali nam i sve što god, nešta da imaš da živiš, znaš, nisam naviko da ne radim. I on mene vozi, kad slušaj bre, sedi ovamo kod mene, ja tvoje pesme najviše volim. Otkud ti u tramvaju? Pa rekao, ja sam narodni čovjek, šta mi fali? Jer kad i u autobusu i u tramvaju se najradije ispričam sa ljudima. I to je najlepše. Ti si, e sad, ovo je dan moj, sad kad završim, idem da se napijem. Hoće da ide sa onom? Ne, hvala, rekao, moram, evo vidiš dokumentacija, moram doktoru. Želim ti svu sreću i mi se izljubišmo, izravišmo. I to ne mogu nikad zaboraviti. Čovjek istera čitava tramvaj, napolje da vozi mene, ti si Hasan Dudić, ne mogu ni s tobom, ti moraš da te ja vozim, svima ću da pričam, familiji, da sam samo sve istero da sam te vozim. E, rekao, i to da doživim, pa nek ide u vražiju.
eto, mnogi ljudi su se iznenadili kada su te videli da si ušao u reality i tako dalje. Je li to bilo to vreme kad nisi imao izbora? Pa isto. I ušao sam na to i kajem se. To ti je, ovo sve ti reality, to je zamlačivanje jednog naroda. Nema, gledaj, daj im komad hleba i pusti reality i oni gledaju po čitavu noć i niko te za ništa ne pita. I tako već guramo 10 godina. Tako je, kako je, ja sam pogrešio, ušao sam, malo izbrukao sam se, sve zbog prokletog dinara, ali na kraju izbrukao sam se, u lošem momentu sam otišao, kad sam se rastao sa ženom koju sam mnogo voleo, i bez veze sam se i rastao i kajem se, zato sad sam živim, ne mogu sebi da oprostim, nije mi pravo. Dobro, snašao sam se ja, Bog je pogledao na mene, ja sam širok i veliki bojem i veliki čovek, sigurno sam, glupo je samo sebi da... Ali znaju svi ljudi mene u dušu, znaju da sam ja čestit i iskren i pošten i da sam široke ruke. Kad ja imam, imaju i svi. Nikad nisam živio da ja sam živim. Ako ja treba sam da živim, ne treba da živim možda. Ali, tako je kako je. Eto, da kažemo i ovo, da je tvoj brat, ti si eto, uspeo da savladaš ponovo, to je da prevariš smrt u toj saobraćajnoj nesreći koju si doživeo, da. Ali tvoj brat nije imao tu sreću. Mi smo sedeli u Slaviji, on je došao pre, trebao je doći uveče, međutim on mene zove oko 3:30, 4:00, e bato, gde si? Rekao, u sobi, gde će biti? Aj, kaže, silazi, ja sam tu. Kad pre? Kaže, ba došao sam pre. I ja siđem dole i mi sedemo, on već naručio, što ja sam to već pričao nekoliko puta. I ovaj meze, što volimo ja s njim, tako nešto je bio ljud, razočara nekoga, nasikiro dece, ne znam, tako je bilo. On mi je se žalio, ja sam od tuge popio par rakija i onda mi je, emotivno sam to teško preživeo. Što rekao, to njemu mora da se događa. I on kaže meni, je moj bato, baš je došao moj drug, Vaske, Dejan, to je svedok je toga. I kaže meni, e bato moj, samo idem, radim, idem samo glavu u torbu, samo jednog dana, bup ili kamioni, avioni, nešta će biti to. I ja skočim, ja počnem da plačem. Nemoj mi to govoriti, hoće da umrem, nekoj da se isećem, bolje ja da umrem nego ti. Nemoj, molim te ko Boga, ja ovako sam živim. Pa imaš ti kaj svoje decu i svog sina. Znam, imam i tebe i tvoje decu i njih volim isto koji moju. Ja imam samo tebe i tvoje decu i moju decu. E sad koliko koga poštuje, to njima na dušu. I on ovako suza mu krenu i se isplaka, on meni sedi, imam tu sliku. Znaš koliko je ta slika žalostna? To je, to kad pogledaš tu sliku, suza ti ide. Ja sam u nekom šeširu bio u crnoj jakni i ja njega zagrlio, on suza mu ide, ja plačem kod dete, ovaj drug ne smiruje. Nije prošlo godinu i po dana, moj brat je poginuo. Predvideo svoj smrt. Šta je to bilo? Čovjek koji je neponoviv. U milijardu godina ne može se takav čovjek roditi. Ali eto. On je bio nesrećan. On je bio srećan. Zbog dece, zbog čega? Pa, on je svoju muku nosio u svojim grudima. Bog mu dao sve. Eto, vidiš, takav duša, brava, nikad nije zgazio, nikad nikom nije rekao pomeri se, nikad nikom nije uvredio, ko nije pomogao, nije od Boga. Šta da radiš? Nedostajem i, što kažu, tresem se svakim danom, okrenem se, sve mislim da će doći, da ga sad će se pojaviti. Ode onaka. A možda i Bog, sve je ovde završio.
Novom svetu. Dokazao je, kako uzeo mikrofon, prevazišao je sve. Je li tačno da je hteo da napravi neku pauzu, odnosno da možda i završi karijeru? Pa on je meni, ja sam njemu u stvari rekao, kaže, mene stalno ljudi traže i žena me forsira. Pa rekao, žena ko žena, svaka žena hoće da iskoristi dok može da radiš, posle kad odeš, nisam mislio ništa namerno, zlonamerno, ali ti sam sebi mora da budeš gazda. Hoću ili neću? Ne možeš. Rekao, tebi najbolje bilo da pevaš samo po dvoranama. Godišnje, 20 koncerata, ekskluzivni. Samo koncerte. Da, i kao gospodin, izađeš, odradiš 2 sata i imaš pare velike i to je to. E, kad bi to tako moglo? Rekao, moglo bi. Pa, znaš ti, ja moram, rekao, znam da moraš, ali misli, brate, o sebi. Misli, Bog ti je dao, sve si postigao. Šta je, vidiš kako ja, rekao, živim. Bez ičega, ostao sam bez ičega. Pa kad ti si fenomen, tebe iz aviona baci, ti padaš na noge. Ti bez, ja ne bih kad mogu kod ti, ti ideš bez dinara, u kafane i nego dođeš, svi te šire ruke. Preko, a nego sam bio, ja sam ostavio traga, počašćao i nego dođem, ljudi me nude da popijem, da pojedem. I konobar, i gazde, i svima sam dobar. Kaže, ti si unikat, ali ako ja sam tu, utko, detinstvo, momkovanje, ovaj život, čitav, ja sam takav kakav sam. Ja nego dođem, nikad nisam se grebao. Ja ne uđem u kafanu ako nemam para. I kad uđem s nekim da mi on plati, jesi gladan, nisam, trpim, neću, takav sam. A sa mnom nema ko nije seo za sto da ja ne naručim, da je otišao gladan. To nema, to znaju svi. Jer ja tako sam vaspitan. A to sam naučio od njega, od Šabana, kao mali. Kako je bilo na svadbama? Koliko... Nisam ja mnogo svadbi peo. Meni je se zgadio život na nekim svadbama gde smo bili, kako mi brata maltretiraju. U to vreme, ne da oni njega nešto, nek samo onda peva, ovi sede, jedu, piju, ovi pevači, i smenjavaju se, on samo peva i donosi, ja kajem, malo bre, nije moj brat jukebox, jeste vi normalni, Hasane, pa ne može on više da peva, pauza, ja sam malo opičen, ja kako pa za njega umirem, šta je s tobom? Ja kažem, ste vi normalni bre ljudi? Dobro, dobro, do duše, ne mogu ja, imam ja način s njima da poštoju oni mene, sigurno. Ja kažem, bre, nije moj brat, ima tu puno njih, pevaju oni. I svi posle uzimaju pare njegove, a on kida svoja pluća. A mene je sramota, brat, ja s njim, rekao, kako da budem čitav ovdje, a ne pevam. On kaže, sedi bre, i on uzme, ja kažem, ne mogu ja, moram da zaradim to što sam došao. A vidiš, kaže, ovi, ne otpevaju pesme, a kaže, dele sa mnom pare. I, nažalost, tako je to bilo, ne ponovilo se. Niće se ponoviti. Takog neće biti. Jesi li razmišljao možda da napraviš neki koncert povratnički, da publika, naravno, kad prođe sve ovo sa ovim merama i čudima, da se opet tvoja pesma čuje. 2013. 14. tako nešto. Sa Banetom Obradovićem, Melos Estrada, jedan od najboljih menadžera i najbolji čovek, sigurno. Karakter i nek je živ 100 godina. Jedan predivan čovek. On je uzeo da radi meni koncert. Ja sam bio u upravnom odboru ispred PUPS-a. I bio sam upravo u odboru u Sava centru. I ja sam pokrenuo te koncerte u to vreme. I za sebe teo sam da napravim oprošteni koncert. I povodom, ne oprošteni, bukvalno već, tada je bilo oko 40 godina pevanja, komponovanja, šta beš. I sve to, međutim, tad se razboli Šaban i posle su mi rekli da mi je jedna osoba namestila da
da ne održim koncert, a neki služi na čast. To mi je Bane rekao. Ali nema veze, to je naša tajna. I nisam... Da, ali... Man, više nemam volje, veriš. Nemam više volje. Evo, ja sam napisao, ja sam... Neki kažu, tebe nema kad je 20 godina, kako nema? Učestvao sam na svim festivalima. Moravski biseri. Još ne znam, učestvao sam i pobeđivao sam i dobio sam na prva, druga nagrada uvek. Onda sad ovaj Sabor. U 2019. sam, moja pesma Ja sam žena, nisam sena, prvu nagradu sam uzeo. On pevala Ivana Šašić, moja zemljakinja. Ali sam napisao sad za Minu Kostić, Razvedena, isto za taj Sabor. I prisutan sam, pišem, nego svi kao nešto moderno hoću. Pa ja sam taj koji sam modernizovao narodnu muziku. I disco, ritam, i džez, i sve upakovao da to... Međutim, oni kao oni nešto... A niko ne zna ni da svira, čoveče, da oni simpluju nešto za nekim delove, prave nekim... Što to nikom... Ali eto, tako je vreme došlo. Ja takve pesme ne znam da pravim, ne daj Bože, i kad bi znao, ne bi to radio. Ja samo znam da pravim pesmu što osjećam i što iz srca napišem. To su pesme. Sve moje pesme imaju priču. Crna žena sa očima plavim. Ti mi nisi više drug. Emina, ta je žena varala me. Znači, svaka pesma kao film ima poruku. Da ne govorim, rano moja, rano ljuta, dođi da mi ruke greješ, tebi i meni za prošle dane. Ta je žena, rekao sam, ma stotinu hitova sam napisao. I dođe neki levak, tamo komentare pišu, ili zlobnik. Ko je on, šta je on, kao, pa prvo ja sam ostavio, iza mene će da ostane nešto. Ja sam napisao i otpevo mnogo, mnogo lepih pesama. To ne može niko da izbriše gumicom. To sam ja, iz moje duše, iz mog srca i iz moje glave napisao. I sam ja vulkanizer. Poštujem i vulkanizera, ali ja sam umetnik. I sigurno sam, koliko oni pojedinci pokušali da me degradiraju, ne mogu nikad. Jedan je Hasan Dudić, sigurno. Hasane, pa... Onda ispada po ovoj tvoje priči i po stavu ona tvoja pesma Sad je kasno za novi početak. Ma, no ne, pa nije kasno. Pa nije kasno, ja pišem i pevam. Evo sad sam, evo na primjer na ovom Saboru, predivnu pesmu sam, moj sin Miki je napisao, Ej Neno Neno, tako se zvala pesma. I treba je neki da peva, kad dođe do para, niko para nema. Pazi, ti pevaš na Beogradskom Saboru, najčuvenijem festivalu svih vremena kako postoji i stara Jugoslavia kada je bila. I oni polupevači, polupismeni svet, nabeđeni pevači. Znaš kao, ne mogu ja nemam pare. Pa znaš ti pevaš, gledate 5 miliona ljudi, pevaš na festivalu Sabor, RTS, znaš šta je RTS? Vrh vrhova. Mislim, televizija RTS je poznata i pogotovo ta... Jeste, pa to svaka kuća je na RTS. Pa znam, ali ja kažem, i ti dođe, ti on kao, počinje ako punopravno da se on protivi, kao ne da plati, hoće džabe. Pa šta, kako džabe? Pa ja uđem u prodavnicu, moram platiti mlebac. Kupiš mesa, moram da platiš. Hoće fraj. I onda sam uzeo ja otpeo ovu pesmu. Šta se dogodi? Na probi otpevam ko Bog, nego mene ova moja pritisak. I ja popijem jednu kafu sa narodnim orkestrom, sedeli ono, pauzi. Kasno ćeš kafu? Daj. Ne pijem kafu, ni cigaru, nikad. Retkost, kad popijem, onda kao, popijem i kafu i to, i onda doludila. I ja popijem kafu jednu, zadnji pevam. Kao, verovatno najpoznatiji u toj grupi. I ja, majko moja, popijem još jednu kafu. I kako sam krenuo, samo jedan put počeo nešto da mi... I bom, bom, bom. Kofein i pritisak. I ja izađem da pevam. I ja kao da sam pijan.
propada mi tlo, ja uzmem mikrofon, da li da rekao, sad u momentu da kažem da mi nije dobro, ja ovi će odmah da kaže, evo ga, folira, znaš kakvi su to ludaci. I ja krenem da pevam i odjedan put, tu stanuje nera, ono druga melodija, ono nešto, i ja, Bože, Bože, pomozi mi, rekao, samo malo, i nekako pokušam u drugoj repeticiji da se ispravim, izađem, jedva ja dođe do kraja, kako sam završio, i oni nešto da pričam, ja samo gledam kako da dođem do WC-a, da se umijem, da se... I izađem i drug me ovaj odvede, ja merim pritisak 190 sa 110. Evo imam u torbi snimljeno. Ovaj u telefonu. Možeš ti da misliš. Bogu dušu. I preselo mi je majčino mleko. Ali žao mi je da probao sam fino otpevao. Nije to moj stil ta pesma. To je narodna lepršava pesma, prava. Prava narodna pesma. I trebala je sigurno da se peva dva tona višnje. Ali Tozovac je peo čitav život u nižim intonacijama. Kad je lepa pesma, nije to da se dereš ko da nekaj mi je vuk. Ali žao mi je što mi se to dogodilo i duša me boli, neće se mi uprostiti. Šta prokleta kafa da ja pijem i da otpevam. I to je ostalo zabeleženo da mi se smeju oni koji ne mogu ni da mi čiste cipele, znaš. Ali ima ljudi koji su i normalni, neko možda pomisli, dobio sam tremu. Jesam ja, jedan put u nezgodio se. Ja kažem, neka me trema, neki ladan znoj. Međutim, to je kofein. Mene je kafa uništila, da sam se ja tresao kao prut. Ništa nisam mogao da funkcionišem. I odmah kući i odem na VMA, dobijem inekciju i posle onaj nifelat pod jezik i tako. Žalost, jedna uspomena loša. Baš ništa, a ljudi se ne poštuju. Ljudi su postali zlobni. Postali su nepodnošljivi. Nikom, ništa, ja sam danas čekao da bi podigo neka primanja što imam penziju moju i neke čekove da kao... I to nećete vjerovati, ja sam bio možda jedno 20 i neki na redu. 3 sata sam ustojio. I kad sam nagledao, rekao sam sebi, danas je odvojio to da... Mada imam gde da odem kod ljudi ovde u 27. marta, gde znam sve, gde mi je kancelarija, nego tamo mi je na Novom Beogradu, ajde. Nagledao sam se gore nego na filmu, u cirkusu. To ljudi ne bendaju ko je stariji, ko je mlađi, idu preko reda, a ja samo pustim i čutim i smijem se. Gde si pošao, šta hoćeš, šta je bilo, hoće da se... Mislim, nema poštovanja, baš smo pali na niske grane. Zašto narod to radi, mesto da se poštujemo, da se volimo, da pomogne jedan drugom? Ja neki dan sam prošao, vidim, pade žena, niko neće da je priče. Bila je Poledica. Leži žena i ja i tamo neki čovek, rekao, brate, dođi da podignemo ženu, da stavimo, jedan, zavrtilo se u glavi, vratom, bolesna žena, i stavimo je na klupu, hoćete, donesem flašicu, tu je trafika, vode ženi, malo je povrati, i onda najde neka žena što je zna, komšinica, vada. Kaže, ima ona problema sa glavom i tako nešto. Mogla je tako da umre, nikom neće da... Kao da je šugava Božena, prosti. A fina, nije žena, vidi se, ima jedno 70 godina, 75, od 70, jedno, dve, do 4-5. Neće narod, možeš umreti, neće da ti pomude. A mene duša boli za to. Ja sam čovek koji sam iz naroda, ja volim, ljudi smo, treba... Što kažu da se poštujemo i da na jedan način budemo tolerantni. Evo još samo ovo o Džeju. Je li ima nekog zanimljivog, da kažemo, derneka ili tako nekog lepog sećanja na njega? Ne zaborava nekog velikog provoda? Sa njim je uvek bilo, Aleksandre, zanimljivo. On da je najtužnije, on napravi najveselije. Bio je Boži, baš je bio čovek koji nikad nije bio namršten,
uvek je bio nasmejan, uvek je pravio na svoj račun štosove, uvek je bio od akcije, da pravi humor, da kad je nekako neka situacija loša, on napravi da bude pozitivna. Ja ne znam šta bi se setio, sve što god, sve, on je uvek bio tu koji je dominirao sa veseljem i pun pozitivne energije bio. Taj baš čovjek, njega ne znam ko je mogao da mrzi. On je stvarno bio čovjek srca velikoga, da glupo bi bilo da neko pomisli da kaže za njega, koji je bio stvarno čista duša. Evo, da se sad podsjetimo i tvog detinjstva, dakle, to smo već pomenuli, ti si rođen u kući Šabana Šaulića, u stvari, tvoja tetka je njegova majka, vi ste braća od tetke. Pa moja tetka, meni je majka ostala mlada, bez roditelja, a tetka je bila u partizanima, Veljka Lukića odreda, oni su iz Bijeljine. I ja i Šaban smo proveli detinjstvo u Bijeljini, čak smo počeli karijere u Bijeljini. I Šaban i ja, on je pevao u parku. Da, da, Utjeha. Ne, pre Utjehe. 67. 8. godine on je pevao u parku. Ima jedan, bio je od stakleni, koliko mene sećanje služi. Jeste, stakleni i restoran. Restoran u centru parka. I on je tu pevao. Sad sam ja neki dan prolazio tamo i nisam stigao, ali otiću iduće nedelje. I ja sam u parku tom odgajan kao klinac. Voleo sam park, po čitav dan sam bio tamo. Oni platani su tamo isto, stari, stotinu godina. Ma tamo je ekstra, mislim, jedan od najlepših parkova. I tu je Šaban započeo karijeru, a ja sam kod Dešefa Čele, kod Kiselice, to su poznate kafane bijeljanske bile, pa sam onda avanzovao, pa sam peo na motelu Tank, pa u hotel Drini, bivša Krin. Svuda sam, mislim, ne znam gde nisam pevao, pa u dvorovima, u restoranima, u celoj Bijeljini, kao nekad u Osam, isto poznati restoran, pa još s tim većim, i tu Bijeljinu mnogo volim. Majka mi je iz Bijeljine, to je dobar narod. Semberci su mnogo dobri ljudi. I ja kad odem, ja sam Šapčanin, Šabac više nije Šabac. Ja sam u Šapcu doživeo, a bio sam maskota Šapca. Stari mangupi su me voleli, ma kakvi, i danas dan stari ljudi, svi. Ne mogu da kažem, i ove nove generacije mene poštuju. Ali sam imao takav odboj od strane ljudi vlasti u gradu. Kup je, pazi, meni žena trudna, Zlata, ja u Beogradu stanujem u Čingrinoj i ja kupujem kuću u Šapcu, da bi mi se dete rodilo u Šapcu. Da bi bio Šapčanin. Mi smo Šapčani imali tradiciju poštovanja i čovečanstva. Međutim, ja sam kupio kuću. Takve probleme sam imao. Što god sam radio, što god sam, uzimali su me, sve duplo mi naplaćivali. I ja sam kuću moju prodao, koja je bila 70 kvadrata, posle adaptirao, porušio, sve sam platio što kako ide, a oni su mi uskraćivali, dok je čovjek pored mene napravio 1200 kvadrata bez pare i dinara, nije njegov plac. Ja mu čestitam. Ali, ja sam uvijek bio čovjek, ja moram i to da kažem, ne bih voleo da gadnu sliku neko pomisli da nešto, jer ljudi danas, ovi koji ne vrede ništa, oni ti nađu 100 mana. Ako vredi, on te neće nikad uvrediti i povrediti. Jer on zna da vredi. Ja doživljam u zadnjih godina, ovako pre nije bilo, svi komentari u novinama, na televiziji, nađu se neki, da ih nazovem ništarija, ološinje neko. On ti nalazi da ti vređa, da ti omalovažava, da te pljuje, da te psuje. Ničim zasluženo. Mislim, to je strašno. Kakvih, kako bi rekao, ljudi ima koji su stvarno sačuvaj Bože. I tu kuću u Šapcu sam ja doterao do perfekcije.
hajde računam, tu ću da dočekam starost, da ću da lepo da živim. Imao sam ja stan i u Beogradu, i lokale, i sve živo. I ja nisam bio od onih golača, ja sam mnogo zarađivao, mnogo sam delio. Ja sam mojim roditeljima kuću napravio, bratu napravio, pomagao familiju, sve živo. Moje muzičare koji su sa mnom radili, svi su živjeli kod bubre u loju, dok je bilo srećno vreme. I prijatelje, i drugove, uvek sam, to znaju svi, kad je bilo para, i mačke su pile vina. Kad ja imam. A i sad, hvala Bogu, neću da uđem u kafanu ako nemam da platim, da popijem i da pojedem. To znaju svi koji me znaju dobro. Bilo je dana, bilo je padova, normalno. Bilo je situacija, to je tako Bog namestio. I kad sam kod Šapca, pa ću i ovo nastaviti, naprimjer, tu kuću kad sam se sredio sve i lokale sam otvorio i ženim bivšoj, evo danas je nje rođena, novim putem je čestitam rođen, 22. mart, ovaj januar, mene mart, unuk mi je rođen ovaj marta. Takođe, evo, da. Ovo se neće emitovati da. Danas, ne ide uživo, ali da. Eto. Ali 22. januara je rođena moja bivša supruga Dragana i ona je... Sada je živi, nek je živa i zdrava i sreću. Evo, želim. Pridružujemo se čestitkama. Ona je mog sina podigla, ja to zato imam poštovanja. Bila mi je stvarno, ona možda i mislila da ja nisam, ali ja sam, jedina je ona mene razumela. Posle, mi svi ljudi imamo slabe karike, posle u nekom vremenu je došlo, neki se umešali priče, te što nije... Što ja ne volim da pričam o tome. Ko zna šta je se sve izdogađalo i u njenoj glavi rekla, kazala i tako dalje. I onda sam ja se rastao s njom u roku za dva dana. To ćemo ali, da, da potom, pomenemo. E sad, samo za Šabac. Znači... Ne, samo izvini da kažem. I ja sam tu kuću počela da... Ja sam otišao iz kuće, žena otišla, kuća počela da... Kuća radi, ona živi. Ako se nema nikog u kući, niko ne vodi brigu, ona truli. Propada. I ja sam 8-9 godina sve što god sam zaradio, popravi ono, popravi ovo. Znači, godišnje po 7-8 hiljada eura sam ja dao za izdatke, za troškove, za održavanje. I tu sam pukao, to je 7-8 godina, 9 koliko je bilo. I na kraju sam došao, malo te ne osjećam... Svi su, kad su prolazili, dolazili da se slikaju pored moje kuće. To je bila kuća ozbiljna, 300 i nešto kvadrata. Šta se dogodi? Bojkot, neka, nisam mogao da je prodam, čoveče. Nisam mogao da... Tolike pare sam, da sve što sam zaradio. Prvo sam platio staru kuću 250 i nešto hiljada maraka. I prenos, i šta ti ja znam. Pa 7 puta adaptirao staru kuću. Pa porušim do temelja, pa napravim novu. Pa i tu novu. Bilo super. Pa sam onda žena ko žena. Ajde ovo da promenimo kad je došlo vreme ovi moderne prozore, ove plastifici, kako zove? PVC, da, bravo. To. I to su grdne pale. Onda je bilo po 3000, čini mi se, prozor. Maraka. Marke su bile. Ve, tri, ne znam koliko. Oni veliki prozori, vrata. Grdne pare sam dao za to. Pa onda... adaptiranje, pa hoću da otvorim salon lepote, otvorim, pa hoćemo veći, pa ovo, pa ono, i grdne pare su tu otišli. Na kraju krajeva, ja sam tu kuću prodao 7 puta jeftinije, 5, 6, 7 puta, koliko, pa ne može, mnogo sam para dao, stvarno, to je kao u bure. Dobro, kuća je bure bez... I na kraju sam čovjek došao iz okoline Tuzle, kada tvoju kuću na telefon kaže... Merkam, kaže, godinu dana je slijepa, ali ja nemam te pare. I ja s njim u priču, koliko je, vidim da mi je, ne do ovde, već prelilo, koliko imaš para, kad imam 92.000 na knjižici. I on mi slika i pošalje. Ja gledam, ja kažem, mogu da ti dam 80. Meni čovjek nudio 150, ja kažem, te onda ga ubijem. Sti lud, bre, to je moje, Boga, šta ja? I ja u jednom momentu, kad ja imam 5 deca, kaže, žena, ja se mučim, kaže, ako hoćeš, i ja kažem, dolazim ja u Šabac, sutra dođi. I ja u sebi kažem, jer ovaj lokal ima 80 kvadrata, vredi 100.000, brat, bratu. Kažem, ja dao sam ga za 80, ovo poklanjam. Sve mogu. Neka mu je alal.
daj, daće imeni Bog. I imao sam neki dug, morao sam da povraćam. Da, da, to ćemo posle da pomenemo. I tako da ja, i ostalo mi je u Šapcu još garaža koju sam legalno platio i za vojsku, i za vatrogasce, i ono sve što je bilo pred 35 godina. To je bilo kao da praviš kuću za garažu. Imao sam garažu i još tamo je i pomoćnu kao letnu kuhinu. To sam napravio pre 33 godine. Tako. 33-4 godine. I sad oni su ponovo, meni je to što je trebalo sve škole, Janka Veselinović da bude, to je kao njima pripadalo, i direktor škole mi dao na 5 godina. Kada je posle 5 godina, mi ništa mi nemamo, kaže se stava, a tu ima još 50 kuće. Razumeš, na toj placu. Mislim, u toj parcela, u tom okruženju, kada to treba sve porušiti, odakle nama da platimo. I da bi ovi sad, što je prethodna vlast bila u Šapcu, najgora svih vremena, vrlo neprijatnim sam imao s njima komentara i problema. I ja sam, oni su novi zakon doneli, da sad ponovo moramo mi da iste te garaže, kao to nije dobijeno za stalnu, stalna dozvola upotrebna, već mora ponovno. I mogu da ti ne daju nikako. I sad ne znam šta će doneti ovaj zakon. To mi je samo ostalo. I to mi mnogo znači. Jeste garaža moja i ta letnja kuhinja. Ali to je za mene... Pa ljudi su u to dvorište pravili kuće bez jednog dinara, bez filera i to. Sve tamo si mene, ja sam najrealnije po papire imao, regularne. A svi su na divlje napravili sve kuće tamo u dvorištu. To se niko nije zapitao. A tom Šapcu sam ja mnogo dao. Da. I u sportu, i u kao estradni umetnik i kompozitor. Svim pevačima, malte ne, od 100% pevača, 95% sam ja snimio. Pesme im dao, podigo ih, da bi imali bolji život i tako dalje. Mada su to sve dobri ljudi i ovom prilikom i pozdravljam moje kolege. Ali takav u grudima, ja volim Šabac, moje drugove i ljudi, mi ovde u Beogradu mnogo se poštujemo, Šapčani, volimo. A ja volim Šabac. Ali toliko mi je, znaš ti kad nešto imaš i živiš u toj kući 35 godina, a da ne laži vraže, preko puta moje kuće, tu sam počeo da pevam. Kafana Mali Metropol kod Okića. Tu je i Šaran čuveni, 50 metara. Ja sam tu počeo da pevam. I znam, nisam ni sanjao kao dete da ću ja tu da kupim kuću. I ma nema, kogod je dolazi u Šabac, bilo iz Nemačke, Austrije, Švajcarske, Sarajeva, Novog Sada, svi su pored moje kuće se stikali, evo, Hasanova kuća, da bi na kraju otišla na Doboš. I nije mi lako i umreću, neću prežaliti što se to tako izdogađalo. Ne poželeo nikom. I sad ovi neće, Boga pitaj, da, uplatio sam bio, hajde da bi legalizovao ovu malu, nije bila legalizovana, čekali smo, to je snimano iz aviona, to mi je vrlo bitno da kažem. Ja uplatim nekoj agenciji 30.000, da to bez veze daješ 200, koliko, 300 eura skoro, 250 eura, da kao legal, da se kao plate neke takse. Povrat nam stiže, kad sve u redu, ti momci, malo si oni mi bili tu, nerealni, ali ajde. Oni meni kažu povratno, nema, kaže, odbijeno mora i ovo, kaže, nema, ne dobijaš upotrebnu dozvolu, kao novi zakon. Pa koga tu, šta je to vrepad? Nije to divni zapad. Tako da sam toliko razočaran i ubiven, ubijen i ubiven, što kažali moji prijatelji, da je to strašno, ali taj Šabac je stvarno zaslužio sam i ja i moji uviđenije kolege da imamo neko poštovanje. Mislim, vidite kako se osjećam. Evo, da kažemo, za kraj, dakle, tvoja knjiga, da vidimo nekako, Hasane, da ova knjiga zaživi, odnosno da... Pa 6 godina kako je ona izašla. Ovo to je 3 tiraža oštampano i nešto je u inostranstvu, ko zna, ja to nemam uvid. Ali moram da vidim sad izdavača nekog pravog
jer me Laguna odbila kao da čekam godinu dana, mislim, to ti je na nacionalnoj osnovi, da budemo kratko i jasni. Misliš da je na nacionalnoj? Pa ja sam predsednik za ljudska prava i nacionalne manjine Srbije i Bosne i Hercegovine. Ali to je to, ja tačno čitam ljude između redova. Kako su odmah izdali neke levake koji ne mogu ni vodu da mi nose, cipele da čiste. Oni su mogli, prodali su 5 komada, ali oni su guzanjeni sinovi. Razumeš? Ali to je knjiga stvarno poučna. I ta knjiga zasluži pažnje i to je jedna naučna knjiga. Kako čovek se bori kroz život. Ima priču, pravu životnu ispovest. To je prava knjiga. Evo, za kraj ti želim... Ja ću, samo izvini, ja ću nju, sad ću dodati zadnje 6 godina što mi se dogodilo i pojačati i u novom izdanju bit će život, jer život nema reprizu, tako će se zvati. Zaista, život jeste ring u tvom slučaju i nema reprizu. Nema reprizu. Hvala ti mnogo što si bio naš gost. Hvala i vama i ovim putem želim da pozdravim sve dobre ljude, dobre bolje, i da poželim svima puno sreće i zdravlja i da zaobiđamo ovu muku što nas je našla i da pozdravim sve drage moje kolege, prijatelje i moju decu, moje unuke Vasilisu i Vasilija i mog Vikija. Pridružujemo se čestitkama i želimo da se gradom ponovo priča ona priča, evo Hasan opet lumpuje. Viđen toga, sigurno, pa idem ja stalno, viđen sam ja u lepim objektima, kao što sam rekao na početku, odlazim ja u prave objekte kad imam neko društvo i neku potrebu veselja i tako. Samo izbegavaj kafu. Kafu nikad, za pamet, verujte. Hvala ti še. Hvala i vama i živi vini i svu sreću vam želim, mnogo uspeha. Hvala. Poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.